No, aquí a mi crchi crchi. Gde si Božidare? Šta ima, vrati? Moguće, već mi izašao ova reklama, brate. Ljudi, lepo, ako vam iskoči slučajna reklama, odgledajte do kraja, znači. Nemoj neko da je skipovo. Što je ovo? All messages. Aha. Evo ga. Dobro. Jebi ga sad, dok YouTube ne pošalje obaveštenja, neće biti nešto puno ljudi. Boždare, kako si ti ušao na live? Jel ti stiglo kao obaveštenje ili si bleo već na ovom YouTubeu? Ne bih ja nikad skipao. Tako treba bre, joj sunce, ljubim te. message. Obaveštenje. Jebi ga, onda drugi neće da uđu. Sram da i bude, a? Šta kažeš, Božidare? Pički ispali. Svi bre. Ništa, ajde mi da igramo igricu, brate, zajebi ti to. Premio sam se ljudi ovaj put za stream, znači unapred. Imamo tu shield, sad sam guzao. Nego, problem će biti, morat ćemo sad da nađemo Reaper Queen novu. Ali tražit ćemo max level. Znači morat ćemo tamo da čistimo onaj biom, brate. Tako da bih mogao poneti Spinosaurusa sa sobom, ali moram ga healovati onda, jebi ga. Ja sam množina. Pa jebi ga. Adobe Ceiling, to nam ništa ne treba, sad ćemo mi to da stavimo u ovaj grinder. To je to. Ovo nam ne treba Spinosaurusa, aj to ćemo sačuvati. Ne znam koji će mi kurac. Dobro. Ovo ćemo da ostavimo i Black Pro. Ovo ostalo ide gore. Znači sad ćete vidjeti šta sam ja tu uradio. Mada pokazao sam i u videu, ali sad ću ovdje da vam pokažem. Mislim taj video još nije izašao, to sutra izlazi taj video. Gleba je. Ovo sam napravio ljudi. Sad mogu lagano da level upom dinosauruse. Mr. Juice. Kapral, is it you, bro? Jabuka ili kruška, brate? Jabuka je OG, ali kruška mi se nekako više sviđa, znaš. Tako da ti sad skontaš šta je meni bolje. Ali ovako, brate, onaj, imaš iPhone i imaš iFruit, ono. Kako se zove uopšte kruška, jebote? Very good life it's going, bro. South, no, north. No, it's going in the center, you know. The best possible outcome. Ne, nisam tebe htio da izbacim. E sad, šta ja da level upujem, bog te maza. Hoćemo gigu malo, a? Mogli bismo. Vid, ne mogu sad ovo da, dobro. Sad ćemo mi ljudi gigu malo da level upujemo. To mi reci, pa moj. Ček sad. Možemo ovdje da izlegnemo ovdje. E, popni se gore, bog te. Malo napred i sad odavde. Samo bataj, vrate. Cash money, money. Izaglavio sam se. Možeš pomoć? Napadni sve ove. To, bože! Juh. Ok, sad možeš pasiv. Kruška pir. E, to, to, to. This is the old arc, bro. I don't have the capacity for new arc. 10 levela sam dobio! Gledaj. Teo damage, wow! Sad sam najjači bre. E čekaj, da vidimo onog light peta. Njega bi također, inače ljudi zasadio sam ovo što sam dobio tamo u onom biomu. Slušajte kako gnjeca ovo. Čekaj. Ow. Ljudi što se okrenuo. E, sad se čulo.
Znači, gnjecav neki, brate, ono, fujčina. Greenhouse effect zero, jel ti... Znači, mora imat greenhouse effect, koga jebe? I kako ja dobijem meso sad od ovog, jel on meni baci dole ili će se od unutra spavnovat? Dobro pitanje. E, gledajte ovo šta sam dobio, pokazao sam i u video, ali evo i vamo ovdje što još niste vidjeli. Gle sad, mislim niste vidjeli naravno kad nije izašao video. Dobio sam tech face fistola sedant. Jebe mu mater. Banana ili jabuka, brate, banana. Eggplant or banana. I think your channel gains 100 subs since I looked last. I don't know bro, I was inactive for like a month and then 5 days I upload something and then another month of inactivity and you know. My channel crash, boom boom, to the ground. Ajde ljudi, sad ćemo da otvorimo lijepo jedan ovaj 3 box jer možemo. Imamo heksagona. To je to, da vidimo šta smo dobili. Sranj. Dobro, barem ovo mogu da demolišujem. Kog ću da dobijem? Samo 12. Oši, dragi, joj. 48, evo ga, 60 metala smo dobili. Jebi ga, ne može uvijek da bude... Oooo! Čekaj. Zašto ne mogu da ga konzumujem? Nemoj mi reda, ovo već imam, čekaj. Nije. Evo ga. Ne seri. Summer B, čekaj. To, ček. Moram ljudi da vidim ovako. Ujebote. Da vidimo kako je... Mua! Bolesno. Ovo ostalo, znate šta ide, znači ide crashing the building. Water reservoir. Koliko ću ja dobiti od ovog metala? Trusa, nije loš. Demoliš. Well, everyone has life, they need to manage, so uploading constantly, it's pretty hard. Yeah bro, it's hard. Hoće biti doček nove. Ja, pa to je danas, bog te mazo. Ma kaki ljudi, ja ovo nisam mislio dugo streamat, fora možda do... Koliko je sad? Sad će 6 već. Možda do 8 i onda. To je to. Jebote, doček nove danas. Ja skoro zaboravim. Turn on grind all items. Grind all item. Još! To. Ovo ostalo ćemo ostaviti, brate. I kon tamo ovaj emote mogu da bacim, pošto već imam. I još samo. Dostimo ovaj balls. Balls. Da ne znam koliko je bezbedno ovog da ponesem. Aj samo malo kice da ga healujemo. Koliko ću ga healovat s ovim novim što sam uzeo? 13, ne vredi mi brate. Čekaj. A s ovim? I s ovim je 13, znači o, to ne pravi razliku. Dobro, jebi ga healovat ćemo do jedno 20.000 healtha. Sad ću to na brzaka. Horvacija. No, I'm not from Croatia, man. Serbija. Prestaneš live u 8 i počneš oko 11. Jedno ljudi, ako hoćete u 11 da streamujem, ali idem kući, znate. Sad sam kod Kijeve, tu mi je bolji internet. Ja ću u kući, tamo mi sranji internet. Moću da streamujem, ali gledat ćete stream, brate, ono u pikselima. Jedno ćete moći preko telefona da gledate. Tamo će onako biti okej, koliko toliko. Ako se vi složite, može, ja ću vama slobodno streamovati. Sretno, srpska nova unapred. Hvala brati i tebi. Ma da ne slavim, ali ono, razumeš, srećan i tebi brati. Mandarina ili naranđa? A, mandarina, naravno brate, to je slađe. I nar, nar je super. To uopšte nije ni naranđa, ni mandarina, ali fino. Dobro, dosta sam te healovo, jedi govno brate. Potrošit ćeš mi sav ovaj durability. Thank you bro, you too. Nar ili trešnja? Nar brate, nar je prva liga brate. Mjesa ćemo ponet i šta sam još teo, još ćemo gigu i mi smo praktički spremni ljudi. Imamo i shield, imamo metkove, vodu, sve imamo brate.
Znaš, malo samo da ga level upujem, koliko toliko. Jedni problem što ova giga nema nešto puno health-a. A da, pa može, može. Sad ćemo mi vas lijepo da... izlegnemo. Ono, dosta sranje, ovaj air conditioner nema neki veliki range. Jebi ga. Uje, a se pokenjali ovdje. E, tamo sam sad dobio pup. Ima da ga stavimo u onaj... u meso, brate. Vamo. Crveni kukuruz. Bukvalno crveni kukuruz. Tako izgleda. Okej. Okay. Aj, prvo ove tu odmah da... skratimo života, sad ćemo i ove ostale. Nemo da se zaglavim, dobro, uspio sam se odglaviti na vrijeme. Nice. Tri levela smo dobili. Meni se sviđa ovo. I mi smo dobili level up. 147, znači do 165 mogu da idem. To je još 18 levela. Jabuka ili nar? O jebalo. Jebalo vas hoće. Druže, dajte malo povrća, razumeš? Ono, šamgarepa, brate. Lubenica. Kao lubenica, zašto raste na podu, ali mora da to je voće. Ne može meni niko reći da je to povrće. Ginotosaurus. Ajde sad i ti lepo ovaj dropić. Kupus i lubenica. Brate, kupus znaš da ne volim. Tako da lubenica će biti. I salate su dobre, one zelene salate, buraz. Šta Bogdan Ilić? Okej. Okay. Mrkva ili patliđan, brate, svi znaju da patliđan prva liga, brate. Al šalim se. Bolje ovaj mrkvić. Mrkvić. Zašto ti nemaš level up? A imaš 14 level up, to mi se sviđa. Pa, ništa, evo ga, 500 ovog, ostalo ide u charge mission range. Jer moram. Moram. E, ajmo ljudi, dosta smo dogovlačili. Idemo lijepo da temujemo. Reaper Queen, a onda i Reaper King. Ali sad čekajte, moram prvo... odmah to da promenim jer kasnije ću zaboraviti koliki sam majmun. For ovaj, kako se zove, hatch speed. Stavit ćemo mi to lepo na 50. Aj 40 da budemo sigurni. Genesis par 2. Ma aj zapravo 50 koga jebe, inako ću se brzo level upovati. Play single player, to je to. Aj jebi ga se, nisam stavio dinosaurusima da se brzo bridaju, ali... i onako idemo sad prvo Reapera da temujemo. Pa ćemo da vratimo sve. Pitanje je šta je tu duža, ne do ukusa. Jagoda, brate, jagoda bolje. Partizan ili zvezda? Realno meni je sve jedno jer ni ne pratim. Više ništa, ni košarku, ni fudbal. Ali brate, ono, zvezda. Ali ne pratim više. Da li planiraš neki novi serijal? Boga mi ljudi, planiram, vidjet ćete u ponedeljak šta izlazi. Verujte mi, nećete, znači ima da odletite na drugu planetu, toliko će biti brutalan serijal. Vezano je za Ark. Tako da, imate sreće da je Ark u pitanju. Ali neću ništa da vam spojlim, uglavnom bit će zanimljivo. Daj da popijemo vodice malo. Sveta vodica. Čekaj, jel mi tu ovaj moj pet? Ne vidim ga, jeste, tu je, dobro je. Ark Ragnarok ili Fjordur? Ragnarok mrzim, ne znam od čega. Mislim, nije da mrzim, ali ono... nisam nikad ni prešao, igrao sam malo, ali ono... Fjordur mi je bolji. Ark Ascended. Pazi, kad kupim novi komp, hoću. Ko zna kad će to biti. Sigro Lost Island. Lost Island? I, joj, pa sjećate se valjda ljudi, mislim oni koji su jebi ga tad još gledali, kontam da niko od vas ovdje nije gledao to. Bio sam ja sa Danilom, ja sad ko zna ko je to, jebi ga, s njim sam igrao Ark i mi rekli ajde igrat ćemo na Lost Islandu. I mi ušli na Lost Island, razumeš brate, tamo imam 10 FPS-a jer je toliko neoptimizowana mapa. Tu nisam htio da igram, ja smanjim grafiku skroz, brate ono i dalje meni koči. Ja rekao, zajebiti ovo, ja se neću mučit. I još ono, kad uđeš u planinu, mislim ne u planinu brate, bilo gde, tekstura je toliko sjebana. Imaš na primjer sad, ovdje kamen neki, razumeš? A sad da mislite da je ovdje kamen unutra. I vi biste lagano mogli ući u taj kamen i kao, biti u njegovoj teksturi. Toliko je sjebano to bilo.
Ne znam da li su mapu popravili, ali kontam da nisu. Najdrži broj. Osmica, uraz. Mislim da se toga sećam. Eko, seća svaka mu čast, ono, iskreno. To su OG-evi, brate. Evo nas, stigli smo, braće. Oča s posla. Koliko volim ovo što sam otkrio i što sam napravio, ovaj hoverboard moj. Znam da nije hoverboard, ljudi, ali... Ali morate tako da ga zovete, jer ja tako kažem, znači. Ček sad, try to land. Nice. Da li se... Ma nećemo na to tek kad budemo našli jednu. Ništa, ajmo, idemo unutra. Light peta imamo. Samo još jedno da proverim da li imaš neki level up. Nemaš i to dugo nešto vremena ima, tako da... Jebi ga. Idemo mi samo lepo unutra. Da će nam tu malo zabaguje dok se učitava pećina kao. I evo nas sad, unutra. Životinja najdrža. Kao u igrici, brate, ili... Real life. O, ne znam, brate, mačka Kiron. Nemam ništa posebno. Sad da kažem, jebote... Ne, znate, da, zapravo imam, imam. Jebote, ona i degu veverica. Pa to sam ljudi, i to samo OG-evi znaju. Kad sam ja streamovao, brate, i meni se moja veverica krenula tamo te tura tipo kavezu. Ono, toliko glasno bilo, ja sam morao tokom streama da ju utišavam, jebote. Da pokažem ko je tatica, razumeš? Ali to se odavde sigurno niko ne sjeća. Jer to je bilo pre... Još kad sam Valguero streamovao. Jebi ga, veverica mi riknula. Prošle godine. Tačno prvi dan škole. Ja se vratim, ono, prva srednje, prvi dan škole. Ja se vratim iz škole, brate, vidim lik. Riknu. Jebe mu mate, znate, ono, nije moglo... Nije moglo neki drugi dan, nego tačno škola, brate. Jebe mu, mater. Če, gleo koliko dinosaurusa imam, bežite u kurac. Dobro, evo nas, stigli smo ljudi. Živi, zdravi. Oho! Je se to stvorio mutagen? Boga mi jeste. Joj, vidi lepote. Gde se ljudi? Sad gledajte ovo. Zapravo neću, hoću sa mojom gigom to da uzmem. Čekaj, brzo giga. Hvala. Sad ćemo da uradimo prvo. Ok, idemo da uključimo light peta i cepaj sad, bajo moj, cepaj. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. Kurac. Kad me napadaju svi živi, vidi rock golem. Ko je tebe zvala? Ej, momci. A to ovi spavnuju, ovaj sumuneri glupi. Ježi tu kurac, koliko ovaj brat ima healtha. Alo. Ne, i Reaper se spavnuo. Je li ovo običan? Ovo je Reaper Queen, dobro, taman da je ubijemo, taman da je ubijemo ljudi. Kurac ćemo je ubiti. O, beži. Oj, što vas je toliko puno? Nemoj da se krećem. Aaaa! Kad mi umre Giga, lol. Vidi, stvarno će. Šta sam... Zašto? Čemu ovo? Nemoj da se krećem, alo. Alo. Isključi bre ovo. Vidi, šta me... Perox! E, terajte su kurac. Jao, giga moja. Sačekaj, moram da je spasim. Trpite se, ljudi, molim vas. Samo sekund. Sekund! Brate, ne može.
G'day, Survivor. Here's what I've got. Thanks. Ala! Čekaj, koliko se dugo nisi... Sačekaj. Jebe mu sunce. Zašto se ništa nije čulo? Gle ovo. Kad sam ja to bio isključio? Čemu ovo? Dobre. Nemo da se krećem, alo? Nije puno, nije puno bilo. 3 minute. Jebe mu sunce. Skonto sam, ljudi, da me ne čujete. Au, kurac. Trebam ja da isključim ovo. Ja stavio tu na jedno dugme, ljudi, da mi se ovaj... isključuje kao mikrofon. Jebi ga, sad stisnuo sam ga, izgleda usput. Ne znam kako, kad sam to stavio skroz od jedna kraju tastature. To ne bi moglo da bude ni od spamovanja. To nema blaka ako sam ga zavatio, buras. Jel ti neko nabio čarapu usta pa nis pričao, vidiš, i to je možda razlog. Evo te, uglavnom sam, rekao sam ljudi kao... sad bi trebalo lakše da pokupimo gigu. Jer su se ovi disponovali, nadam se da je istina. I pričao sam o tome... kako ovi sumoneri, druže, ne možeš ih nikako ubiti, ono, rašire se ko pizda kad ih pogodiš. Jebote, ne možeš onda, ne primaju damage. I u tome sam razmišljao kako mogu da ih ubijem, ali ne mogu, brate, ono. OP, gledaj. Idemo mi ovde dole. Neći sad tamo opet kroz onaj kurac. A ima negdje još jedan mutagen. Uvek se po dva mutagena spavnu u pećini, to sam skonto. I izgleda, ako se ne varam, da se dva spavnu svaki dan. U igrici i da više ne može da se spavnuje. Da ste me već skontali, jebem vam mater. Manite me se. Dobro je. Ne mogu ni da idem ovdje na podu jer će me napasti. Eno ga, nabadaju ga. Joj bože. Koliko imaš helta, sinak? Čekaj. E. Dobro je, lagan si. Samo volao bi... Kako me ovo opet pogodilo, mrzim ove pipke, bre. Gde su mi itemi? Aha, dole. Dobro je. Jesi živ? Dobro je, ovaj je živ, boga mi. Šalio sam se, nisam teo da uključim svetlo. Opušteno, ljudi. Evo, diže se opet kiselina. Beži, vamo beži. Vamo beži. Isključi svetlo! Već su ga ubili! A ne, to je ovaj kiselina izgleda bila. A jebem ti sunce. Jebi ga, ljudi, opet smo izgubili gigu. Ovo je već druga giga koju sam izgubio. Jesu ove bile na streamu, nećem se. Nije. Jednu sam ja izgubio u bazi. Zbog shadow minova. O jebem ti sunce. Napalite ko bosanci, burek. Lol. Ja bi sad trebao kao da nađem gdje mi ovaj lik crko. I znači, bežu kurac. Vidio ovog, leti ti samo, leti soko.
daj, brate. Undravci. Ćao, ćao lepoto. Prati me. Prati me lepoto moja, dođi vamo. Dođi kod čike, daj, da. Dođi vamo. Šalio sam se. Dođi vamo. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Kaži, pljugi, šta te muči ove noći? Ljudi, max level, ladno. Ne mogu da verujem, brate. Urf, bolen kurs da sam izgubio gigu i onako mali level bila, naćemo mi novu, bez problema. Kao bez problema treću pola dana da tražim da bi našao jednu. Ali dobro, i ovo ono da ubijemo i... Da ovdje ova zaskaču ljudi sa svih mogućih strana inače. Ček, moram da ga puknem jednom. Ne, ne radi mi miš, ubit će me. Ajde tek armor glupi. Ajde napone igrice. Bićeš jeban, pazi se, skonto sam, brate. Ajde, upadaj u kolo. I zašto mi sad ne radi? Ne radi mi, brate, ni mikrofon na Discordu. Radi, dobro je. Ćao! Bye! Ćao, Nigiru. Jesam, smanjio sam brzinu za porođaj. Znaš da će sad da se porađam, brate? 180 level sam našao, usralo me. Da si našao? Reaper Queen, 180 level. Sad će da me jebe, vidi ovog. Ko helta imaju mantisi? Dođi vam. A ne, ko je tebe zvao? 168 level. Beži! Napravio sam zamku, napravio sam. Ajde, koliko vas je? Ovo je najgora mapa do sad, mislim. Mislim za Reapere, brad. Gurod Aberration. Ma inače, najgora mapa brže. Nije dobro je ovako, cool. Stane se, nije, znaš koja je najgora mapa? Skoždrat, realno. Ne, Jansk, ja. Nije mene jedinica stop bila. Tamo puno stvari ima da se radi. Puno smor stvari. Gde mi ovaj moj drugi Reaper Queen? Čekaj, ovog moram da povučem kao vamo da dođe. Dođi vamo. Ako me ovo hituje sad. E, prati me lijepo vamo u kiselinu, lepoto moja. Dođi. Ejde. Gasim. Šta da gasim? Pa ovaj, ark. Što? Sad igramo Fortnite. Fortnite igramo? Yes. Da. Yes. Vidio što je sad zabago u... Ona je reper kojeg si rode ima dobru boju. Reper. Reper. Nadam se da ne misliš samo na ono plavo, ono svjetlo što izgleda ko... ko duh, to sam ja njemu dao skin ovaj. Kupio sam kod Helene. Ja. Ako me hituje, dobro je. E, pale. E, ostani sad tamo, pičko malo. E, sad max level, de. Šta? Ubio sam Titanobou nekako. Dobro. Gdje je ova? Tu je negdje kontam. Ne, ovo je 30. level. Gdje je sad max level, ne stoji. Zašto igraš na fetic? Molim. Igraš na fetic, što? Šta igram? Difficulty ti je 6. Da, difficulty je 6. To tako igramo od uvijek, brate. Samo sam ovaj island prešao na peci. Kontam bolje. Naravno se mučim sa 150 levelima. Reaper King max level. Što nisi Reaper Queen. Al kako se zabodu u ništa, brate? Kao cigan. Evo ga. A ko je tebe zao sad, jebem li ti sunce? Stalno, ne bi stavno muho, ali i dalje mi dugo je skadao, mi 50 dinara je. Heti go dugo, jebi ga. Pa ne mogu sad dok streamam. Napravit ću malu pauzu, ljudi. Pošto me boli glava, znate kao. Ajmo ide. Zašto vas ima 31? Pusti level. A kako je ovo delija to? Kako je ovo delija to šta je? Nešto sam kao krenuo, kao.
se moram vratiti. Ili ideš da sereš? Da, brate, moram da serem nešto. Sačekaj ti, reći su uskoro. Ja ti. Čuču Charles. Čuna Charles. Neko napisao u komentarima Čuna Charles, brate. A koji kurac si se ti vratio? Ajde, dari tvoje. Mrš. Vidi ga. Ti sad ću učinu ponovo prelaziš ili šta? Da, ali sad ima kao nightmare mod. Tamo je mnogo teže kao. Nadam se da je ovaj, ovo taj Reaper, ako nije ubit ću ga ovdje. Ovdje sad ću ga ubit, razumeš? Dobro je, to je taj. Bože, traj. Ovdje sad ću ga ubit. Ja. Ko ti dao 0.5 evra? Pa to si ti dao. A. Da. Za head. Ne, ne, za kupu si labe. Ja napisat ću na Charles. A to je Božidar napisao. Joj, Božidar je vragu lan 1. Božidar, Božidar je duhovit. Alte nokautira, brate, pade na prvu. Ja jebem li ga. A čudno mi, brate. Gle, pao sam unutar zamke. A ona me neće da napadne. A ne znam gde mi je light pet. On će da rikne. Samo ako jednom zvekne sa onim njenim repom. Ahmedin Riz. Riz. Rizvanović. Rizvanović, jel imaš Riz, brate? Kontam da mu je ono... prevelik. Riz, naravno. Joj bože. Gde je Boda Simonović? Boda Simonović, pa ne znam, zajebao me. A i onaj Mr. G kaže, brate, nemoj sutra da streamaš, nego preko sutra. Evo, preko sutra streamaš, nema ga. Hejteri. Hejteri, drži. Alo, aj mi daš onaj... Mato. Meni isek, mano moj. Doći vamo, nemoj mi Federlighta dirat. Nemoj mi Federlighta dirat. Kažem, nemoj mi Federlighta dirat. Treba te silovati, brate. Sam je to valko ležiš. Da plačem. Vidi, šta? Te nemoj. Ubio ti Federlighta. Znam, sad će i mene, brate. Isključi aparat. Isključi aparat. Isključi aparat. Isključi aparat. Close the fucking gate. To, hituj me odatle. To bože, to se traži. E, ostani unutra. Kože, si ti mater. Je sad kao unutra ili napolju? Ko će ga znati? Ma da. Ja neko mater, drži pa ovak uraz od interneta. Šta? What? Bože dragi. Sad moramo da izađemo opet na surface, lepo da temamo jednog light peta. Da bismo mi mogli nastaviti s temovanjem. Odu Perica i Marica u vojsku i prvi dan ih podeli u dva tima da se poubijaju. Kaže Marica, Perica imaš cigar. Na to će Perica imam sačmaricu da je pušiš.
Sutra Stefane, kupu se. Kupu se lepa. Aha, pička je napolju. Ajde, dođi unutra, ajde. To! To! Opet, ubi me, ubi me! Jebi me, druge. To se traži. To, bože. To. E, mislim da ću umre, jem. Fuck you too. Ne tebi, u Helene. Aha, aj tebi. Bilo da nime. A bo, 69 days to go, da, braći, ja namestio 69 days. Kako sranje ovo govno. Mi stavio Sleeping Mac dole kod te jeb. Ajde na Megdan, ajde na Megdan! Šta kažeš? Isključaj barate, isključaj barate, isključaj barate. Sad ćemo da tražimo naj nekog nebitnijeg light peta, da ga pripitujem ljudi da imamo samo... Da sova jebe u dupe. I moram da pokupim sedlo od ove gige glupe. Dok se ne disponuje. Koji kurac? Se to čulo upravo. E? Šta je ovo? Kurac. Gde je ova mala kurvica? To mi skače oko jaja, brate. G'day, survivor. Here's what I've got. Thanks, mate. Kako se zove ciganski sladoled? Kako? Romenko. Malo i kuća na vrata. Pa da. Kuća na vrata. Aha, kuca na vrata, jebim se dupe. Zašto nema light peta? Bi to da imao bubica, vrate. Evo ga! Džom. Dođi, dođi. Dođi, dođi. To smi level. Može. Jedanest gledala tebe. Nije na suncu, brate, ja sam uključio Night Vision. Ujebote, 11. We are hard, bro. Harder than ever. Ali čudno, ovo ljubiče. Sad setlo sad jedno kreativno ime. E, hvala, brate. Kako ti ga ne znam? Ne znam, pogledaj. Ne znam kako sam ga trebao nazvat. Čekaj, sad ću... A, penis, okej. Wow. Sad ću da mijenjam nje. Nazvi ga beta penis. Nisi pogledao novo ime. Zašto meni uključen lightpad? Sad će da me ubiju svi. Svi hejteri će da me ubiju. Hejteri. Dobro pa si pogledam nakon pola sata, vrati. Kako ste vi napolju? Hej!
Koji, nemoj mi reći samo da je ovo onaj 180 level, da je došao nekako dole. Ubiću i njega i sebe, brad. Dobro. Ede, zakopaj se u rupu. Odakle se vi pojavljujete, ej! Ajde, čao. Teraj. Gledaj sva posla. E, to bože. Meni je tu negdje crkla giga i moram pre nego što se digne kiselina. A zašto ovaj brat napolju i dalje? Ne vidiš ti mene? Gde meni? Kurac me ne vidi. A, kiselina, GG. Ne radi ovo, a? Mada. O bože, pitajte me još jednom, molim vas. A ne toliko jako. Kako ja letim? Dobro bi mene nešto muda, ljudi, joj. Što si upao u gona? Moram, druže, nisam ni vidio da je skroz kiselina dignuta, mislio sam da je još ono... Pustinja, vrati, da, je vla, da nije vlažno, znaš. Da nije vlažno, sam mislim. Bajću, šta je malo i dlakovo? E, ti se zajebo, brate, moj obrijan. Rekao ti da ti mali dlakovi. Pa zajebo se, zajebo se. Mislim da je na tebe mislio. Ne bi ja rekao. Pa ti si isto prezivaš Bajić. My king. You took my surname. My last name. Ne bi ja rekao, ja čekaj. Da bog vam se... Joj. Ovo je još jedan light pet, može. Sad ću da trošim heksagone koliko god bude trebalo dok ne budem temo ovog. Welcome to the Hexagon Exchange. Joj. Di je sad? Duđi vam. Koji si ti level? Tvrdiš. Ti? Di je? A ti smrdiš na kvadrat. Šta je ovo? Već, kurac. Ja bi ga moram ljudi ovdje te imam. Ima tu još nešto. Je se to u stenu zaglavilo ili kao, ne znam, sad ćemo da vidim. Da, to je u stenu. Pa dobro. Deša se ljudi to jebi ga. Moram da naviknemo na igricu. A jebi ga, ne čekaj. Eh, dođi se dvamo ti. Jebi se u dupe, može. Ajmo dalje. Baka krmača. Pa realno, baš su sranji. Bolje da mi dao neki iPhone, brate, ono, ne, yes, bag sedlo mi dao, brate. Što ti je dao? Da si ti javljaš? Jednom mesečno se, brate, javio. A ja, čekaj, čitam poruke. Samo ću da ti dao, baka, da se dao. Gde je ovaj ulaz? Napravit ću ja rupu ovdje jednu pa ću ući. Da, isključio sam sad svetlo, hvala ti. Pozdravljavit ću kako smo. Hvala Lazare, ja sam super, a ti? Evo, ja ne mogu biti bolje. Dobro, pa dobro, dobro. Dobro, ajde, dobro. Dobro, super, evo onda dobro. Profesor Dr. Bruš. Igre. Ja sam ljudi poludio već, majki. Ko je opud da idem nazad? Bukvalno tek ti je drugi ili treći put, ne znam šta se bojiš. Svi smo super dok se mučimo 3 godine, ne šnap. Slažem se, brat, s tobom. Da. Da. Da.
Evo ovo je, čekaj. Šta trebam da gledam sad? Ko je tu sto? Svi smo mi ovdje, ali ko je tu sa mnom? I mi smo svi ovdje, ali ko je tu sa mnom? Who is the hardest? The realest one? Pa ima desi Brahime. Jebate. Dorijane, to Dorijane. To Igore. Ne! Aha, to mi je light pet. To vam ne treba mi više realno. On propao kroz zemlju. On kroz zemlju propao. Gdje su meni moji itemi? Ne, moraš me napast. Daj mi samo, gdje je giga sedlo? Postoji to i dalje. Nema više, a, giga sedlo. Nema. Okej. Okay. Ja idem. Ne planiram tu da provodim vrijeme sa vama. Brzo mi podarite moje iteme nazad. Da li je... Alo? E. Meni su Reaperi pokrali iteme, znaš? Nisu, brad. Jesu, što naj... Ajte mi su ti tamo... Nisu. Ajte mi su ti kod Reaper Queen. E, da! Joj, ljubim te... Aaaa! Dobro, pa neko ima mozga ovdje, buraz. Uf. Jaj, tamo sam mislio da moram sad da koljem one Reapere, znači onda bi tek prso. Idu mama i dete ulicom i sretno nasnika i mama kaže dobar dan, sin dobro večer, pita ga mama zašto dobro večer. Kaže sin zato što kad ga vidim padne mi mrak na oči. Reši, reši, reši. I smanjio je hash speed, jesam brate, hvala. Ovo je drugi put da me pitate, smanjio sam. E, disponovala ti sva. Ubiću se, ako si disponovala druže. Oj. Nekom ću napraviti dete. Ne, tu je, dobre. Hvala kutcu. Neko će mi naći. Neko će mi napraviti dete. Dođi vamo! Mrš! Mrš! Jesu to dvojica ovdje? Jesu. A zašto? I sad ja... Dobro, znaš šta, aj sad ti leti lepo unutra, slobodno. Hvala. Ćemo mi njega likvidirat, ljudi. Pošto sam ja tata igrice, to se zna. Sad gledajte. Watch master at work. Gledajte sad, ljudi. Da uzmemo najslabiji. Sad čekaj, ko je slabiji? 121, ovaj je slabiji, dobro. Pa kaže, skače jauče, voli najluđe, polom ime znači lomi kauče. Set to kill. Ajde, jebem ti range, koliko ja brzo moram, brzo, blizu moram da budem. Ajde, zvekni me još jednom. Ne, imam da se nesestim. Imam da se nesestim. Šta kažeš? Oko Inferno Tower. Pa bukvalno Inferno Tower, znaš kako je OP, brate? Nego, sranje mi ovaj light pad. Mali mu je, brate, range. Mali mu je. Ma da. Hoće se sad onesvestiti ili neću, buraz? Šta je ovo sad? I prešao preko 50. To bože. Bajać, u školi nam nasnica priča da ne vjerujemo u Boga, a mi je gađamo torbama. To bože. Jel dobila ona ukor? Gađe, brat, nasnica torbama. Ali kao, jel nasnica dobila ukor? Zašto mi dalje? Voj, dođi, sad ću da kupim, brate. Neću da kupim. Idem da pišem, ljudi. Ajde, pišaj.
Zašto se ovo i dalje diže, burac? I čekaj, sam se ja to bio probudio pa me opet zeknulo, a? Nege na sam nerd driftu pao, dosta sam bio za ono va godina, nov i ja. Dobar je, no je. Znači sve do sad je ljudi raslo ovo čudo, a? Torpor, jebem li ga u dupe. Sretno pišanje, nemoj se upušit. Gde slaviš novu, brate? Sada da kažem nešto kriminalno. Hotel Fotel. Planina Jorgan, brate. A vete. Dobar miredbe. Jest. Zna, da li je ova druga došla, kurvica? Daj mi... Evo ti ga level up, to bože. Isključi svetlo. Jo, što ne... To, i sad opet. To. To sa dvojica. Ovi kukuju, znaš kako kuvaju, brate, ovo dvoje. To bože. To bože. Čekaj, ja ću da... E, ja, udaraju te. Ma, kurac me udara. Čini ti se, brate! Ne, šta me ne radi? Ne radi me, brate, na mafiju ovo. Dispamujem, druži, imam tone ovo. Dobar hotel. Koji re... brate, ovaj je... Saš videti. Ovog samo trebam da ubijem na brzaka. Jer je ušao u trap, slučajno. Još 20.000 health-a. Držat ću još toliko, brate, valjda. Ne. Ej, ja si glup. Nije ti za ovo jebati. Druže, a jesi ti video kako se naguzi i pukne me sa svim, brate? I odmah padnem u nesvest. Death counter, ma šta da uključim death counter, brate, evo tu ti piše. Jen... čekaj, stegosaurus. Kad sam ja umrao stegosaurusa? Aha, jesam. 1, 2, 3, 4... Samo 4! Ja sam mislio da sam već u 10, brate. U dve cifre da sam već, brate. E, ali muđe je live, brate, moraš da je. Moram da gledam muđu. Druže, ono... Muda. Muda, brate. Ja ti kažem, zavite isti za ovaj Fortnite. Fortnite, Fortnite? Fortnite Burger Gang. Idem LOL da igram, brate. Dosta sam bio za... Kako LOL držaš? Dox mod, šta je Dox mod, ljudi, gde je... Ja posle ovoga ne bi mogo odigram, ma ne, jel se punjaš vam ščora, brat, 300 na sat. Iskoristi priliku kad se naguzi, znaš, davat će sad. Daj, moram samo ljudi na ovog pedera da tamujem. Glow peta. Jebi ga. Šta je o malo govno? Trilobite, dobro. I to je trilobajt. To, spavnite se unutar teksture. Mislim, nije kao da mi trebate, ali... To je ta... Ryzen Radeon 365, a? Ma, svi Mađari, brate. Igore, ajde igraš sa mnom, Marko, hoćeš? Igore, molim te, čekaj, Igore, gledaj Discord. Aj, kaj si tako držiš? Evo vidiš da se naguzio ovaj.
Aj Fortnite duo ranked. Evo ti hoće Stefan Aleksov da igra s tobom, brate. Igore. Stefan Aleksov, samo tvoj. Stefan Aleksov hoće da igra. Dok si ti 100 puta teži od normalnog arka, imaš bossove kao normalne. Jeste, sad brate. Imam život ono, najte sad smarati za to. Ne, napiši Stefan brate koji je rank, pa ću da radim se. E, Stefane, napiši rank koji je. Cilj dox moda jeste da pobegneš od letećeg titana. Šta? Se ne temuj nego se porađa. Znam. I ja ga porađam, nažalost. Mada već sam se porodio, druže, koliko sam puta crko. Evo me čudilo sad tamo da me čeka jedna mala armica ovih Reaper Kingova. Bronza. Jel to loše? Ali! Zašto ima 500.000? Zašto se vrte u krug? Alo! Alo! Vidim. Alo! Vidim, druže. Alo! Šta je ovo? Alo! Izgleda baš cool, jevac. Jeste baš cool, ali... Ali kompjuteru je cool, boga mi. Jebate! Nego druga, on tebi. Aj, red Stefan da napisa ovaj ID. Daj ID od druga. Ne od druga, reći mi nego njega. Nek napisa nik. Screenshot. Ja znam da ste vi screenshotovali ljudi jer ja nisam. Toliko o tome. A ja hoću da uzmem giga sedlo, boli me uvo. To sam ja našao. Treba mi, brate. Moj brat zaspao ovdje. Pa dobro. E sad ova kiselina diže se. Šta je to puklo napolju, koji kurac. Nećete me pogoditi, beži kurac, svi vi. I ovo oko što me gleda. I ti se jebi onako. U dupe. Da, sad ne možda ni da izađe iz trepa, ja sam zaboravio. To je baš. Baš jebački. Da. E, pukni mi. Tako je, 10 prstiju. To ime da nije zašlo već 11 od druge. Od ovog kliktanja silnog. Izađi napolje, molim te, i nemoj da spavneš i ovog drugog. Znaš šta, zajebi, neću njega, zapravo hoću da gubim, trebaju mi level upovi. Sliđi vam. Aj ubi ga, aj ubi ga. A to ne koristiš nešto da gubiš, da ga pustiš. Zato, brate, prvo treba da uđe u ovaj trap. Nemojte opet da me pogodite, molim vas. Ne, a zašto, brate? Kako sam živ? Nisam dobro. Ajde. Znaš što mi YouTube izbacuje take a break? Of course. Take a break. Postoji bed kod terminala. Neće biti potrebno jer sad ću da završim stream. Na ljudi jesu red. Kao? Jel to moj globtail napada Reapera? Nešto ga napada, buraz. Ne znam samo kako ću da pobegnem odavde. Jel ovo novi net? Nije novi net, brate, samo nisam kući, druže. Na drugom prebivalištu sam trenutno, ali danas se vraćam, tako da džabe. Naruto, štim budem? Zašto i dalje raste torpor? Al, šta Bajić u Oli Fortnite? Kakav Oli? Ko je Oli? I Fortnite. Prosto sam vodu na tastaturu, jebem ti. Ma ne samo na tastaturu, ode mi po... Ja, morat ću na tastaturu, ja. Kunem ti se, brate, svugde mi ode, odi po monitor, alaa.
E, jel tu onom tajnom paketu, a nova tastatura? Jeste, brate. Taman sad sam sjebu. Zato tu da redlazi šta je tu. To treba. Pano će me sad ubit. Happy ending, neće biti happy endinga, brate. Happy devil kill bigger arc model. Druže, umreće mi i tastatura, ono. E sad ljudi, vejtovat ćete minut, dok ja ne počistim ovo ovdje. Da sam spavnuo pored Velanosaurusa, nema me budave. Hvala Bogu pa imam heksagona, brate. Eć, kurac. To! O, mala. Tetura mala, boga mi. Kako ono što ovaj Velanosaurus ima range na 500? Jebem vam materu, pičku. Hvala Bogu pa imam veći papir pored sebe, to mogu i sve snage da grunem u zid, brate. Ne, pitajte se što imam veći papir u sobi. Mama. Bravo, sve mi mokro, joj! Dobra, ako mi ne bude radilo pola tastature, znaćemo zbog čega, ne? Jebi ga. Nova godina, noć i ja, dosta sam bi odzao. Nije na samu nervericu upao. Kako iznutra izlazi voda? A pa da, ušlo je unutra u tastaturu, plavo. Ako mi drne struja, ljudi, znači... Ja, ga, nako bi... I onako je bila neka kamerva tastatura, tako da nije bitno. Nije, brate, dobro tastatura, ne vjerujte meni mog skorpiona. Dobre, mog skorpiona. Pa je bio sam upravo, jesu sam bio pravo. Stavi ti bi da uzmem tastaturu od 200 evra. Je, ali buzi foru. Ovo sad, jedin glavni grad Mađarske, brate. Ne, ali buzi foru, znači, gledaj, ja sam, ja imam od SteelSeries tastaturu. Dobro. Ono sa onim ekrančićem, ono. Jo, tatica. I tu se, i ne koristim je, već koristim neku skorpionistu. Zato sam preglas member. Mi Albanija, be careful. Jesam li sad slučajno stisnuo ovo za, mislim, jer koji nisam dobro. Teško bi streamer, ljudi, nemojte. Jeste, ja. Držimo WC papir pored ruke. Ajmo sad ljudi. Da li sve radi kako treba, jebem li ga valjda. Crawl lock, da li se čujemo se, ma, cepaj brale moje. To dobro. E, idemo sad novog peta da te imam i sad ću napraviti 30 bedova samo da imam tamo unutra. I da te imam stridera i uniću ga unutra. Se mogu spavnat na njega svaki put. Ripper of a choice. Šalio sam se. Thanks mate. Fuck you too. Sad mi... mama. Gdje mi je bed? Jebi se u dupe i ti kurvo mala. Druže, ne švera šta me pitala. Šta? Oh, making your first shelter. Thanks mate. Bajiću, kad ne budeš imao menstruaciju, uspeo si. Da. Hvala Boži, dare. Rekla si ti imaš menstruaciju. E, ajmo sad. Sad vi meni dajte još jednog peta. Ti znaš koliko sam ja petova već izgubio do sad? Ali ne samo zbog Reapera,
Nego ako prvi sam izgubio 20 njih. Mhm, Davide, kada će Valorant? Valorant? Ajde, tatice. Šalje footpix i onda možemo, King. Pa instaliraj ga, jebim te. Evo ga, novi. Da ga instaliram. O, brad. Sam 24 level i yes, King. Yes, King. How do that dick feel, bitch? Amazing. Ovdje sam imam pored 114, zajebi ovog, daj ti meni. Daj mi i ovo. Daj mi i ovo. Hvala. Ovaj novi ide ovdje. Nije dobar bez peta, Calex, jebi se u dupe. O, Calex, gdje si, vrate, došao konačno i ti na stream. Nije boga mi dobar, malo damage dealuje. A i svako ne mogu da se približi ni druže, jebu me u dupe. Razumiješ da otvoriš TikTok i da klipuješ zanimlje trenutke iz live streama i videa, samim time privući gledalce. Buraz, ako budem privukao 50 gledalca odatle, ono, hvala Bogu. To ne gledalca, nego subscribera, ono, hvala Bogu. Ali neću. TikToka da mi dođu Uki Ku fanovi, brati Sergej Pajić. Sergej Pajić, drka. Uki Ku sise, ono. Ali nije to bio onaj Lazar Filipović, bret. A dobro, ali Sergej Pajić, šta ti misliš da ne stavljaju to, jebote. Ne znam. Ali to je meni znači da to prvo izađe, druže. Ne vjeri se, nisam ga ni ja gledao. Nego druže, ukucam nešto što me interesuje na S slovo početno, naš, na primjer. Ukucam sex, small ovi, kako se zovu, minioni. To ukucaš, brate, izbaci ti Sergej Pajić. Pa jebe mu mater. Ili patuljci, brate. Pa jebe mu mater. Da, da isključimo. Ti mi se biste za reklamu. Sumonera, ma da brate, ja ti kažem. 20 tih sumonera ima. E sad će mi umret ona, jel tako? Kako ovaj dalje živ? Koji kurac? To, bože. To, Glowtail se sacrifice-o da ja uzmem svoje iteme. Poljubim te u dupe. Imam i dvojicu unutra, ubit ću se. Uf, druže, dobio sam neke švargle u dupe, druže. Dobio, ne? Evo sam neki dan švarog, već znaš kako fino bilo. Joj, bože, 19 gledalca! Nisi ponosan, ne? Šta je? Jesam! I'm the biggest! Kakav crni baka prase, druže. Zajebi ti njega. Sad ću ja vama da delim iPhone 16, znate. Daj mi ovaj. E, sad mogu da umirem 20 puta. Ovo mi daj, ovo zajebi. Daj mi ovo. Ovo zajebi. Šta mi je dali na pola ovih stvari mi ne treba. Trebaju mi, ali mi ne trebaju. Znaš onog crnca kako se smeje, brate, ono jedan. Ovo je Teodor Ištvan, brate, postojiš kret. A ne, on da se... Šta? Teodor Ištvan, šta? Ego Teodor. Ja sam tebe razumio da si rekao Teodor Ištvan. Ti si retarde, Janoš. Jesam, brate. Di mi dobro. Teodor Ištvan. Dejanoj muđo, Hedinar Gamer, nema ga. Teodor Ištvan, gdje to mora nego se čuva? Daj da stavim za Discord, Teodor Ištvan, gdje mi je ovo? Edit custom status. Evo da je Ištvan. Ubit ću se. Alo. Plačem, brad. Stavljaj, moj mun. Evo da je Ištvan. Aaaa, mama. To bolje, vidi. Uf, sada ću da pravim decu. A, skloni ovo animar, brad.
Sad ću baš da vidim kakav damage dealuje ovo bez... Bez peta. Šta da sklonim? Animo bullets. Što brate, animo bullets. Nemoj me hitovat samo, molim te, hvala. Zajebi ti ovo brate, daj se. Uključit ću peta, šta mi vredi. Svejedno mi je dao ga imam ili ne imam. Ću da im provim decu. Ne, šalio sam se. Šalio sam se. Pa bolje da su me ubili onda već. Daj kupi Steamberry-a, molim te, brzo. A ja imam ovaj shield kod debila, ne koristim ga. Daj, brzo. To bože. Let's do this 20 more times. Let's go. Let's do this again. Mislim da ti pravi decu. Ma pravi mi, brate. Kuvaš li je za ručak? Ma brate, I'm cooking. Razumeš? Ali si ga primio. Da. Co je pobego tamo? To bože. Čekaj. Kako si mi? Čekaj, moram da ga zatvorim. Zatvori vrata. Ne. Mama. Umre opet. A brate, nisi za ove. Nisi za ove. Nisam brate, nisam. Shut up bitch. Hvala Bogu, sad sam postao i betove. Stavi, dajte moderator onom ko mi je rekao da stavim betove. Sad ću ko case oko onaj debeli brate. Ban this guy. Mod this guy. Ja sam ti to rekao na početku još bio. Nisi rekao. Jesam rekao. Bukom te nisam čuo, ne? Što lažeš? Pitao sam te što nisi postavio neki bad episode. Bukom nisi. Možda da moram da imam stražen. Ajde. Jeste. Zašto je 180 level ovdje, a onaj drugi je unutra? Kome sad trebam decu da pravim? Čaruj se, pičkali ti materina. Al pazi tu foru, ja mislim da je 180 level sve vreme tamo unutra. Aaaa, pobego brate, prvi pobego. Nije neki što se. Čekaj, znaš šta? Shitovati. Može sad da mi ga shituje druže, debil. Sad ću namjerno da ga ubijem. Sad namjerno želim da ga ubijem. Daj mi light pete, zašto ne radiš? Stana! Fuck you. To. Daj brzo. To bože. Ne možeš ti mene samo što me odgurala u kurac. To bože. A ću sad da ti jebem sunce. A jebat ću ti sve majke mi. Jebate koliko damage ide kurac. Kurac. Druže naš koliko je OP! Kurvice male. Joj šta ću sad da ti radim. Dođi se vam. Dođi, otvori se vrat. Gle sad. Dobra, svaka čast. 21 gledalci, da ovo mora screenshot, ovo je neki novi rekord, kao brate. Nije nas bilo dugo ovako. Aj. Neće novi rekord, zar ti nije rekord ono 50? Znam brate. Imao sam jednom ono puno baš. Evo ovdje. Dobro, zajebi. Idemo. Sad idemo ljudi po ovog max levela. Sad će mi doći bazilisk. Daj njega da se otarasi na brzaka samo. 168 level, ajde neću. Ajde ostavit ću kao. Ajde neću.
A to, bože, ja opet zaboravio. A šta definitely not, druže? To, bože. Halo? Nešto je bilo napad. Stvarno? Hvala. Kaj je ovaj shield u kurac, ne mogu da se krećem kako treba. Oh, ću ja vas da pucam. Kome treba deca da se pravi? Zašto? Ne, isključi ovo. Ne, nemam svetla više, nemojte mi juriti. Terec, kurac. I kako ovi ne crknu? Crkni! Crkni! A, crknu je. Dobro je. Hvala. Koliko ljudi prošlo ono, jel mogu ja još da nađem onaj giga sedlo? Kao. Sir, can I get a iPhone 16? Daj ću ti 18, pošto ima 18 gledalca. Da, brate, baš miran bio. Ja, ako mi hitaju, ja sam mrtav. Me dopadnem samo u kiselinu. Za dž. Ajde, steraj se kiselino. Ima li ovdje još živih ovih reapera? Kontam da nema više. Ali ima neki drugih živuljaka, brate. Ko će biti? Evo ga, ode. To bože. Da, ide, nice. Ti, inventory, uzet ću, znaš da ću uzet. E, kontam... Šta? Bez kontam. Ništa. Čudno mi samo igrica. E, napotelo se uvres. Pucajte vi mene samo slobodno. Ali gde je, brate? Nema giga sedla, GG. To propade u zemlju, verovatno. Koji ovaj moj light pet? To što je bilo ovo peko kurac. Ma, zajebih, idemo ljudi. Zašto me ova juri? Baću pita žena Pericu, mogu dobiti iPhone 16, kaže Perica da li posle 16 noći u bračni krevet. Evo, ovaj što ste jedan od boljih, brate. Ovo ti jedan od boljih, znaš. Kako mi? Znači, jedan od boljih. Mihail Krsteski, Bajić, ulepšao misi večer. Nema na čemu. Nema čemu i sljedećih 13 puta ću, brate. Ajde. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up. Wake up, a ne u sred mene, to, max level, doći sad vamo, ajde. Nećeš me hitovat, kako to kalkulejtaju, brate, to nešto ovi napravili. Trajektori, brate, neki, i opet novi. Pa ne treba mi novi, samo mi jedan treba, molim vas, please. Cheese. Samo, brate, klikneš tab i ukućaš kill i tada. Kill, a? Pa realno, realno. Da. Realno. Ti si 24. level, prati me. Neće da me prati, ne mora. Wake up tour, ja Reaper ima aimbot, štit stavi bro. Ma kakav štit, brate, ne mogu da bežim onda ako me nešto napadne. A kao što viš, napada me svaki minut. Taman sam jednu Reaper sklonio, sad mi došla druga. Odakle se bube stvorile ovdje? Vidi ovog brata sad. Aha, skonto sam sad kako funkcioniše. Evo, dođite vam. Snap back to reality. Snap back to reality. Snapchat to reality. Zašto me obojica jure? Probaj force team. Force team, a? Ajde, vrati. Realno, mogu. Oj, bože, dragi. Gde ste pičke? Stigo Zdravko Čolić. Zdravko Čolić. To. A gdje su sad pobegli? Sad ozbiljno, gdje ste pičke? Where the bitches at, jebote? Where the bitches at and then when they pull up, brate, ono, begamo, razumeš? A šta, druž? Kako su lik teleporto? E, napalo te nešto, je. Varno?
to. Ja ne znam nikto, da. Ali hoće u Mercedes, ali ti mi WC papir po sobi. Ops, malo se ugunđao, brate. To je bilo... Baću pite, kod mene su gosti koji me smaraju. E, recim da ne budu više kod tebe. Ne budu negde drugde, brate. Recim da idu koje zna. Čekaj, ljudi, moram da nataškam ovaj WC papir, jer se odvrnu. Imam ja, brate, toalet u WC-u. Serio, brate. Ništa, čutite samo. I, brate, kako se mučim? Znači, ti ćeš prvo da rikneš. Okej, čekaj. Zašto me na golni dalje? Što ste vi? Eto, Megaterium. Zašto me ovo ovako čudno i dalje juri? Beži u kurac! U kurac. E. Zašto sad ideš unutra? Jao, ću svima da vam... To. Naravno da me mora pterano do napast od gore. Napoga pterano da ne. Rezina ovo možda damage-uje, zanimljivo. To še jedan trenutno, jop. Ovo nešto ko na onom Extinction, nešto ko rapi izdrži. Ubili ga. Evo, mi je ovdje tebe, vrati. Moram te razumjeti. A instalir Fortnite, brate, to će ti plakit. Ništa, ljudi, vidimo se, kao, znaš, kao, naš priča je. Znači, nisam se sad tamo hteo spavnat, ljudi, znam da imam 3 kreveta. Treba mi novi light pad. Jer mi dođe 22. Kingova Reapera. A ne, onaj koji meni treba. Kingo. Yes, King. O, zamisli, dodaš mod. Gde se ovi Reaper Kingovi deru. Yes, King. How does that dick feel, bit? Amazing. Cycle, de, još 2 puta mi treba. To. Puta madre. Pendejo, muchachos. A tu do my face, loco! A samo ga bre, ono... Samo force team, samo kill. Samo radi video, ono, brate... Razumeš, jedna scena je kao nešto ga zarobljava, druga scena, ono, temo. Da, druga scena, ono, već pripitomljen, brate. Presto ću, ajde, izvinite ljudi. Trilobite. Evo, mislio sam da light 5 kunem vam se. Temaj ga off camera. Tako lag bi on zapržio. Pa da, vrati. Noglin! I ja despederčino malo. Jebim ti majku, pičku. Pa. Ome bre. Dobro, sad smo i to otkrili da ne radimo. I napalo te nešto. Mama! Ja ne mogu da verujem gledo, brate. Znači, ja ljudi ništa ne klikćem, ovo sama igrica. Ja nekom nekog budu morati ti kažem da nije od tebe, brate. E, ostavio me na miru, čekaj. Ali dalje moram da ubijem ovog pedera. A zašto ljudi moram... Ajde, molim te, samo preživi. Please, survive. Preživio sam epičke jedne. Jesam rekao, ja ti juče pre kuće kad je bio stream nisi verovao. A šta si rekao ti buraz, ne sjećam se. Odavde jedan burek, ajde brate, prijatno ti bilo.
Bajte, da sam hteo da gledam kurniće, ne bi bio ovde. Pa, okej. Okay. A sad si ti ovde, tako da ne želiš da gledaš. Samo mene. Čekaj, šta? Aha, dobro. Ništa. Ja dorišta, ne. Ne mogu više da sme... Ja sam zaboravio da imam light peta, čekaj. Theodor Istvan. Theodor Istvan. Ja ću pomoći ti srca, da ću bilo lakše. Šta ćeš? Pomoći srca, da ti bude lakše. To, ljubavi. Za nogla da te može napast, aha. Jebi ga, brate. Eto, desilo se, znaš. Znaš kako kažu, tapkajte ljudi, tapkajte. Tapkajte ljudi, tapkajte. Tapkajte ljudi, tapkajte. Gifteri, gifteri, gde su mi gifteri? Znaš onog bolesnog brata, ono što mi ide pena iz usta, debil na TikToku, onaj. To moli za giftove. Nije. Da znam da nije lepi luk. Hoći sigurno usred dana sad da nađem life peta. Ni ovo mi neće pomoći, brate. Idi jednom na stream lepog Luki, piti ga šta bi ti radio. Da čuješ šta će ti reći. Lepi Luka, imam 16 godina, šta bi mi radio? Ne, baš to da znaš. E! To bože! Prepoznao sam ga po ovim svjetlećim kućima. Nemoj me pauče dirat. Ne zanima me koji level, samo dođi vamo. 44. E jebem ti, pa mogu si malo veći da budeš. Aj, po 20. put. Ja bih ga ljudi malo se odužilo. A brno, znači... Šta? Pa reci. Nije teško, brate. Nije ke teško, pa nije. Samo kad bi mi poslao uspio bi odmah. Pa reci. Mi nešta bi ukucaš for swing. Ili kill, brate, zavisno. Ovo? Tebe. Ne radi ništa, brate. What the fuck? Gledaj što je kurac, gdje majke moram screenshotovat. Druje. Best. Ne znam što da kaže, majke. Treba jedan Dino Vibe da se uradi ovdje ljudi, znaš šta kažeš ti? Gle ovo. Da mi se FPS. Alo, ne radi ti ona šifra mala. Pogledaj. Dal sam dobro upisao. Koja šifra? Pa kažeš nešto u tab da upucam, brate. Nisam ide sad u kut. Molim? Nisam ide sad u kut. Ja sam iz Bosne, dobro je Aldine, ja sam. A sad bez prnu. A mislim, zove se Aldine, brate, mogu se ne prepostati. Bukvalno, brate. Lagan si. Respekt. We celebrate our differences. Ching cha ching chang chong. Ching cha ching chang chong. We gotta celebrate our differences. Ooga booga doo. Ooga dooga doo. We gotta celebrate our differences. Ni chita ko. Chini cha ko. Es buen ese Lazar, Lazar no es ni es. Ček za nisi iz Srbije. Da mi seri vrati. Zajebam se bre, da sam iz Bosne, iz Srbije sam bio. Malo laže bre da iz Srbije iz Mađarske, ili? E pa da, jebi ga, iz Mađarske sam. Zaboravio sam ljudi. Prank. Alo vas je pun kurac. Mislim, taj misli živi u Srbiji, ali je Mađar, ali je Mađar bre. We gotta celebrate our differences. Čik čik čanko, čini čanko. Čini čanko. We gotta celebrate.
Velik mi je. Da, da vam kažem. Ajću ti bre. Neću. I ga ja malo nabijem. Neći tako, čili čako. Mi goro celebrera rifnese. Ovo je. Aha, vidiš da pišu Dino Vibe, pa kure. Pa neću Dino Vibe da radim kad sam našao max levela. Pa baš to. To. Aj, samo ali. Ček, ču, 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 ču. Molim te, moram se da se fukusim. Šta je, da se fokusiram da ti ja isfokusiram. To? Jel ovo max level? Molim te mene da jesi ti max level. Jeste. Popni se gore, please. Ali... E, diže ti se. Znam. Mislim torpor. Mislim torpor. Pa ne samo torpor, ne brinci ti. Yes! Konačno! To bože. To, aj uleti samo unutra. Naravno da nisi stigao na vrijeme. Mora onda me pukne s ovim bodljama duže. Isprepavam sa čute, ono. Nemoj da me pukneš. Neći tako, čiri čako. Ajde! Dođi unutra! Napad ogradu je. Parno! Parno. E, znam šta sad trebam da radim. E, ne mogu. I'm dehydrated, no shit. Dok on to napada, ja ću njega lepo malo da nabadam. Ajde. Ajde, obi debuff jebem. Ajde! Kako mi sranja ovaj light pet. Ni za kurac nije. To bože. Dođuj. Nice. Ajde, napadaj ogradu opet. To. To volimo. Nemoj da pođe. Zatvori ga, zatvori ga. Jao, bože. To mi je veliki. Bravo, šarife, uspjeti šarife. Joj, ljudi, kako mi je veliki. Nići tako, ščirića. Ne ja, ona će mene, ljudi. Jel on tu izašao? To je stona. Uvijek zaboravim. Ćao. Šta to radiš? Prikaš urim bika. A, Mustafa. Ima neko da se zove Mustafa. E, čekaj, alo, ajde. Uđi u voice na server. Zašto? A. Do. E, dobar ovaj, dobar ovaj naziv, dobar ovaj naziv, dobar ovaj naziv je. Gameru! Ćao. Tako mi je meni turski sin gamer. Mi je meni Allahu sin. Allahu. Da, da, da. Da. Musliman, bro. Šta misliš? Naš sam ljudi, sad ću da jebem ovako dupe. Onako, ja. Aj, ti ti malo. Au. Gameru, aj Fortnite. Aj Fortnite. Aj Fortnite, aj Fortnite. Znaš kad nemam Steama na kompu. Što to? Hvala za tip sa tech pistol, nema problema. Šta si radio? Eh, morao sam se ju definovati. Ovo se moram... Ovo se moram fokusovat. Znao sam. Ali neću umret, ljudi. Jer ja sam... Prosto retar... Šalim se. Samo da mi light pet prživi, znači nemoj njega da diraš. Ali dobro je, pošto je velik ovaj zid, pa ne možeš da me dovati.
Jebe ti život, joj ljudi. Meni je prazan tablet, pa napuni ga brate, šta da ti kažem. Joj. Ajde, reci tabletu da izdrži, malo, malo i nama fali. Rizu je baću, uve brate, nisi svjesna, sad ću uraditi. Sad ću na majmuna, da je odradim. Au, Aldine, odeš, a brate, ostavi me. Eee, sunce. Ćoj. Igra nešto. Jeffrey Epstein. Da, ću ti. Eka je Jeffrey Epstein. Epstein Island, brate. Jesi ti bio tamo? Igore, mora da si ti bio tamo, ti mi tako izgledaš tako neka osoba. Stivno. Onaj bolesni bio tamo. Stephen Hawking. Taj brate. Nermine, pozdrav Nermine, si ti iz Bosne onako slučajno. Jel ti streamaš? Da brate. A ja sam kontao da samo šizofreničan pa priča s neskim. Pa kontaš ono, vjerojatno to radite, moji misle, dobro, lagano. Libo me brate. Šta mi s mikrofonom? Dobre. A nije rekao roditeljima da streamuje. I ovaj se one seri. One svijestio bi se ja brate. Kako je meni, ja sam sa babom i dedom uspratio. Dobre brate, lagan si, znaš. Uveče ti donese, brate, meze i da jedeš. Šta? On ne razumije da je moguće da priča sa slušalicama, oni misle da pričam s kompom, brate. A ne s takvim ljudima. Kuj kurec. I da, i ne zivim da pijem izraelske proizvode, brate. Šta? Izraelske proizvode. Najžešće stvar. Super Palestine, kevski. Super Palestine, da, ovaj... Dada je najveći putnik. Kada će opet biti free mod delje, ne? Neće, brate. Dada ima brkove ko onaj. I onaj iz Rusije, ne? Klejman meditator. Ima negdje gori na seli gdje je rođen, ima mač. Bravo, dada mu je Klejman meditator. Koji gas, brate, realno. Da, bio je kamatar u sve vrijeme. Ljubio, on je išao po danak u kraju, brad. Jebem te dupe, Igore. E, imam novu ideju, ljudi, neću ja da se mučim sa pištoljem, dajte meni mog spinova. Tako ja kad još da se ubijem, dakle, najbolje u sadisti. Da se ne mučim sa pištoljem. A ne, neću ja, brad, da se mučim sa pištoljem. Kada će novaj klip, sutra? Wow, stvarno. Da, daily upload, brad. Daily upload. Priđi, dođi, priđi, hodi. A šta mu daš tamo, brate? Gde je Deni, jebote? Koji Deni? Denis Penis? Penis. Denis Penis. Pa ne znam. I ona keva njegova, bre. Da. I sestra, naravno, i sestra. Ne znam za kevu, samo da se dere dok igramo Roblox. Roblox? Ti igraš s njim Roblox, koji kurac? Igrao sam prije. Ozbiljno. A... Koji si ti kraj, jel? Ajde, stavljaj Roblox, instalirale Roblox. Ajde, Lightpad, druže, nema rič, evo ga. To bože, sad. Ne pomeraj se, sad stoji u mestu. Dokle ga trebamo 5000 health, dobro, ali ja ću ga skinut na 2000. Jer mi je veliki samo, brate. Evo ga. Dosta. Znaš kako bi se zapravo sad igrao, ne, fucking... Joj, sad će da me zatrudni. Ti? Evo, igra mi se Fortnite, nisam u to ušao fazan, prigodno. Hvala Bogu. Pa ja ti kažem. Da zapravo igram. Ne igra mi se. Pa je staveri Fortnite. Nemoj, brate, Igor ima da te uvede u tople vode, brate. Jevrej, čekaj, znači imam ja... Imam da postaneš jevrej! Ja sam mađer, bre. Pa ne ti, Igore, bre, ovaj, gamer.
turči. Jesam, pitao sam je Zinsta, sad će da me jebe u dupe, čekaj. Big Gamer, služi, posljednji put igrao Fortnite, marta 9. 2023. Ajmo sad ljudi. Ljudi, dami i gospodo, može malo pažnje. Ajde, malo. Ima da me jebe sad onako. Hard, hard, very hard. Da li je to muški sad Reaper King tamo? Jeste. Kako me hitovala? Ajde. Šalio sam se. Koji ti kurac? Tu sam? Vataj me za mudo. To. Neće. Kad ja pravim šta je. Jel ti kad izlazi obrati onaj error pa XC00005 fazon. Takav tip se, ono 50-0, error kad pokušavaš fazon pokrenut bilo koju aplikaciju, Steam ili nešto. Nemam pojma. Jesi dešavalo to? Ne, to se možda jest, tako zna. Kako ćeš nazvati dete? Pa vi ćete ljudi dati ime, vi ste father. The father. Error, šta je error? Ali zašto me uvatiš van kaveza da ti jebe majku? Joj ljudi. Okreni se sad lijepo onako. Ajde, ajde, ajde! Tu sam! Vidi me koliki sam, bre. Gamer, znači nisi igrao u G4net, kad je bio. Čo? Šta, zašto nisi igrao? Znači nisi igrao u G4net, kad je bio. A, nisam. Tad mi je kom bio još ono, nisam mogao ni da ga upalim, je bio. A ja bio. A želio sam igrati. Pa meni puče shield. E, sad. A zašto me, brate? Ne, you cure. Nemam pojma, ali... Ja sam ne igram Fortnite zašto nemam skin da igram, da mi smora. Možda bi neče bi igrao. Dakle, vrijeme je raspisati. Mrate, do ponedeljka s ovog sad. Bukvalno još sutra, još sutra i to je sve. Još sutra, još sutra. Mene je do 24. Puši ga. Ali nama je počeo, prije tebi, a? Meni je završila škola 29. Sada nama je 20... kog drugog, tako nešto. Tu sam, vataj me, ajde. Gameru... Uvijek bi sam prvi srednji. Aaaa, tek sad. Idara. Nisam ja kriv što imam 9 razreda, jebim mamu. Juju, kriminal. Još ako padneš jednom, znači 10 godina ideš u osnovnu školu. A kako kod neki, brate, 10 godina kod nekih 9 kod vas? 10 godina. Pa ne, kod nas je 9 godina ako padneš 10. Ima negdje da je 10 godina. Ja mislim da je u Nemačkoj. Da, u Nemačkoj je 10, jebim se u dupe. Al dobro, idem samo 3 godine. Staj da zveknem kitom po faci. BAM! Ona bolesna, šta ona napada, gledaj. To me vređa ovaj Božidar, a? Hello! Zašto se ovaj novi spavnilo, bre? Božidar, Božo, bre. Božo. Da, vređa mi Božidar. Božo. Rekao mi da sam iz Bosna, bre, to uredim. Novi Sad, srce Bosne. Mađarske, brate, no. Prete mađarske, da. A jebi ga, imaju plazma kex. Plazma TV. To je pla... Ja ga bodat ćemo ono ići, aj. Vrati se bodat, to bože. Yes. Close the door, thank you. Nisam u Ark ušao, fazim. Au, vidiš to flexuje bodo na meni. Izvini što kasnim igrao sam Ark Ascended. E, bodo, tako, a?
Zapostaviš me, a bodo. Glaš, oj. Šta kažeš ti? Arke Sender, koji kurec to? To je neka... Bolji grafika, Mark. Šta bolji grafika? Sranje, isto. Bre, to OG je OG, realno. Realno. Ali onaj... Kaži mi GTA 6, Davide. GTA 6? Pa, viš mogu bi ove neki dana da opičem jedan video. Same vataj. Vataj me, molim te. Ne! Zaboravio sam šifru od Steama, fuck. Uvati me. To! Molim te, sad! To, bože! Hvala kurcu! Koliko imamo vremena? Šta? Minut imam! Ne, dijekao... Imam minut, brate. Alo, imam minut da nafarmujem. A sam ja glup. Pa uzmi spin, uzmi spino i idi ubij strana, druže, ajde. A šta da ubijam ovdje, jesi normalan? Zapravo mogo bi, da. A, probaj, druže. Dobro, da, upravo si, čut. Treba sam stavit, brate, još više. Dobro, jebi ga sad. Tako sam zaboravio koliko treba, tako da. A, sa pičke! To! Tepaj. Ja već sam dobio max levela, to. GG. Eto, bravo. To, radi me na mafiju. Znači smo radi na mafiju. Vozim pivo i rakiju. The game, šta the game? Au bože. Šta se ovo trese? Alo! Šta se ovo trese? Ubit ćemo Spino, aj. Spino... Ne znam, brate, šta da radiš, ono. Ne mogu ni ja da bežim. Ubi, ubi. Ja, drži. Zuzpino, majmuni. A vrati, zadnji put sam ošao u Ark, 4. jun 2023. A ja sam... Pora u juvu. Counter Strike 2, ovo moram isto probati, vrati. Nisam još ga skinu. Ali ne mogu sad. Mene bola. A Counter mi je uvijek bio dragi. Zato što ono opušta te, ne nerviraš se uopšte i... Da! Ma ne, uopšte. Teammate su uvijek dobri, ono, nikad nisu retardirani. Tačno tako. Nikad. Ti su koji imamo Valorant. Uvijek... Zašto? Šta je ovo? E! Ne seri, živi! Beš tamo. Ja, molim te. To, pobego je. Nemoj sam u kiselinu da upadneš. Ne u kiselinu! On pravo u kiselinu ide. Bože dragi. Kiselina. Umire. Kiselina. Brate, ima da mi umre. Ima mu Reaper. Vidi ga. Jao, života je nesveća. E, umre ti mu Reaper. Umro je već, jebi. Šta ćeš sad? Aj brate, ovaj David znaš ti. Misli za ovo, brate. Ja mislio gotovo da nema više. Gde mi je sad Spino? Nema ni njega. U texting me. A jedno ga, je li on to damo dole ili čekaj? Liked a message. Ma crko je i on. Idem ljudi. Zadrkam. 1600 maraka. 1600 maraka, ja? 1600. Šta je bre 1600 maraka? Neki komp, šta je ovo? Pa na čemu gledaš? Na OLX-u, brate. Da. Ryzen 5 5600X, dobro. 16 giga rama DDR4, šta je grafika? Nvidia 4060. 4060. Sada ću ja da ti nađem neki čaki. Gledam samo, ali brate, ovo je... Uuu, jebeš mi matri. Ne, sad će... Da ti nađem ja neki, uuuu, evo ovaj je dobar, slušaj, čekaj. To slušaš? Slušam. Nije slušaj sad ovo. Znači, specifikacije, znači procesor i7, 12. generacije.
RTX 4060 Ti. 32 GB, može. Može. Pašte, pašte. 195.000 dinara. Možeš pretvoriti u nešto razumnije. Tako, to ti je... Ja mamu. Tako, to ti je... 1000 marka. Koliko? Pardon, te znaš koliko ti je to? To ti je... Vrati, stani. Pazim, 1500 eura, a? Ne. Znači, hoću market, stani. Kako me ovo hitovalo? Znači, to bi ti bilo negde oko... Ej, da pravim, mogu da pogodim. To bi bilo negde oko... A vidi, spino mi živ. Hello. Voli Mark, pa 1000 po eura, rekao si. Pa da. Ja mislim da je negdje oko 3000. Malo više. Trenutno u džepu imam 10 eura, tako da... Oj, kurac je ovo, ja plačem! Jedi god, nemoj. Nemoj da plačem. Kupi samo PlayStation 5, bret. Pazi ovo, 350 eura, Ryzen 7, 2700, RX 580, 8 giga i 16 giga RAM, brati kurec. Preskup, ovo 100 eura, vredno. Čekaj, našto novi, tek. Slučaj, Ryzen 5, ok, Ryzen 5, ovo je malo slabije, ali dobro. RTX 4060, običan, i 32 giga RAM. Ne. 100.000 dinara. 2000. To je malo manje od 1000 eura. Gde ti to tražiš, ono, kupujem, prodajem? Gigatron. Uraz, idi na e-ponudu, ono, koji kurac. A dobro, ja mislim, ovo mi je bilo najlakše. A ja tu pravo je. E-ponuda. E-ponuda je najbolje, jeste pravo. Pik.ba. Stani. E, ovaj del je jebački, pa je sad slušaj. Znači ovako. Dobro sam ljudi, hvala na pitanju. AMD Ryzen 5, ok. Grafička, pa nije. 3050, brate, kućina. Nema nije. Dobro, niti idemo. To bolje od mog. Nije vre 30-50 pračana grafička, čekaj. Ajde ovako. Ajde evo ovaj, čekaj. Meni je 16-50. Čekaj, evo ovaj stani. Evo, slušaj sad. Znači Ryzen 5. Radeon RX 6600. 8 GB, znači grafička ima. Ne. 16 GB memorija, znači DDR4, nije DDR3. Ne. I, u stvari ovo je dobar komp jebati, idi u kurac. Pa pošto Bog te neće, ali 100.000 isto. 70.000 dinara. To je dobro stvari, uče. Dobra, nije uopšte loše za 70.000. To je dobro jebati. Nije uopšte loše za 70.000. Koje specifikacije? To ti je, brate, 1000. Ryzen 5 sa 16 giga rama i, jel, 3050. Ali to ti je 1150 maraka, vrete. A polovan komp, a? Ili? Ne, nov komp, nov komp. Gde nov komp, na kom sajtu? Na Gigatronu. Opa. Da. A pazi, kontam da... Ako bi sam sastavio, možda bi bolje nekako izvukao. Ne bi, bre, izvukao bolje, nema šanse. A koliko ima gigabajta, brate, ovaj... 3050? Ne, 3050, ovo je... Nemoj da padnem! Kako ste me hitovali, opet! Erect 6600. E, ne seri, živ sam. Oho. A koliko ima? 8 giga. 8 giga ima ta grafička. Da, rada. Mogu bi jeftinije proći. Možeš. Drugi sastavljao kom za 500 evra.
preko e-ponude kupovao, tamo sve jeftinije, 20 puta. Novi ovi, nove komponente, brate. Ako gledaš grafičku, da ne uzmeš istu, nego AMD ovu za os, sa isto 8 GB, izaćeš jeftinije. Aha. Uzmeš, brate, 6700 ili 5700. Jebo ti, moguće. Znaš da ima i terabajt SSD, brat? Terabajt SSD ima kom. 70.000. Imam ja terabajt SSD. Imam i ja, sve imam ja. A dobro. A ti ima KD, ne kada znaš. Imam, brat, SSD, ne. Nemoj da me vređeš. Bukvalno. Nije, brat, da ovaj to je. Brate, 10, 50, 200 evra. Ja, ljudi, moram da radim, daj, no, vaj, pa ovo nema... Ovo nije normalno, gledaj! Gle koliko dinosaurusa! Alo! Ozbiljno, pogledaj, molim te, ovo puno, puno je ovo mesto. Gle! I ovdje leti 20 ovih pedera, gledaj. Na jednom mestu. To su poređali u red ko voze, isto voze. Ispavnaju se novi konstantno. A pazi ovako, samo 10.000 manje padaš na grafičku strategiju, gledaj. Evo ja vam, ajde. Aj ovo! Alo! Molim te pogledaj! Molim te uđi na live! Molim te! Uđi na live! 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 Moraš uć! Moraš uć! Evo ulazi bura za ovo. I vrati fora 10 sekundi sad već, jebi ga. 20. Dobro, evo vidim da ima 10 ripera bura za ovo. Šta je ovo? Kako ja, da, da uzmem... Aha, sam ja to vidio 180, čekaj. Ala, ala. 8 gigrama, 8 gigrama, nešto. To, gas, gas. Ovo ima istu grafičku koju ja, ne znam. Aj, svi me pratite, idemo vam u kiselinu. Jebi ga gameru. Koliko ti rekao imaš 10 evra, a? Koliko ima 200 evra? 10. 10? To. To ti je 1180. 10 evra. Pa ide do DNG, imam neku kintu, realno. Gdje ovog brata? Kladulet. Gdje si liče? Gimeru, radi drva, brate, sad ti kažem. Nema ti drugi. PlayStation 5, dobro je, nije loše, nije loše. Vidio ovo. Mora, brate, mora da se radi, to je stvar. Mora da se daj na vajpuju ovde, kako mi se čini. Pa, bukvalno, znači, evo ti, Gimeru, gledaj. Ako je nemoralno. Nemoralno, brate. O, jebo ti. Vidi, za iste pare. Alo, ovo je normalno, majke, gled. A evo ga, max level se opet spavnovo. A kako ja njih sad dodglavim? Nemojte me gađat. Ole, guzovi, buraz. Daj mi je gamer, daj mi je gamer. Zato se zove Dembele 11, bro. Nemam pojma. Nisam zvao nikom. Konzola se, Sony PlayStation 5. Da, ali sliša, evo ti ovo. Sad ti teže, te ima Tripper ili Amargasaur, nemam ni pojma, nikad nisam probao Amargasaura. Ovo ti je PlayStation 5 Slim, brad. Clean. Ne znam kako je razlika između Slim i... Slim. Evo ti će ona gigatrash. 73.000. To ti je ono što ti priča. Vrate, Reaper je teže Titan, evo bez jebanci. Ovo je tih 1200 marka. Dobra je ovo stvar, vrate, nema šta. Fazon, peta generacija, Ryzen 5, 1TB SSD, ono. Grafitka je ono, vrate, prvom Ryzen. Aaaa, ovaj, šta je? Radeon, RX 6600. Da, Eagle. Evo zabarješ igra.
Igor. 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 Eren Jäger. Eren Jäger. Baš to. Jäger majster. Druže, šta letite samo? Da im... Eren Jäger. Ajde, da im... Nemoguće, druže. Nemoguće. Brontos. Nemoguće. Nemoguće, vrat. Bukvalno nemoguće. Ovo ću ja da kupim, ovo ću ja da kupim, druže. Šta si našao? Pa ne neko za jebno. Šta, vrat? Ali ne mogu, vrate, ne mogu, zašto je, zašto je, u stvari možda mogu. Za koliko, šta si našao? Zašto, ovu grafitku za 27.000 dinara. Ovu. Koju? Pošalji. Ovu, vrate, sad pita ovu... Erik 6600. Da, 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 da. 6600. Aha, okej. 27.000 dinara, to je ništa, druže, to je ništa, brate. Pa vi sam ja platio moju kad sam kupao, to je bilo pre 4 godine kad sam kupao moju ovdje. Što ti imaš super ide li? Da, da, ima super. Zato što je on super tatica. Gdje beš mi mater, ne ovo sam smislio. OC, overclock. Tak, evo ti vidi, vidi. Što sam ja biže svi sve. Ja postam ti gameru. Jebi ga već. Aj mi sad krešuj, molim te. A ne, brate, neće ovo kupiti. Znao sam. Ladno mi krešovala igrica. Zašto? Da, zašto? Seri, jel kreš baš? Da, krešovala. Šteta, brate. Kakav retard, brate. Ko je retard? Ovi, brate, što prodaju ove kompove, ljudi nisu realni. Pogotovo polovi. Nisu realni, druže, uopšte. Ti PC sa... Fazon i5 koja je generacija, možda druga, treća, stavljaju 400 eura. Kome bre zajebao da vas pitam, ja? Šta ti ko zajebao? Nekom izbaci iz vojske, ja kroz jedan. Okej. Ako ću ja na pro. Dulemar me zajebao sva posta. Peder mali. Dule. Dulemar. Mute soundboard. PC 5. PlayStation 5 je košto 1200 sa joystickom. A bre, 1200 eura, šta? Jel ovo je normalan, bre? To je preskupo, brate. A, možda misli Maraka, možda misli Maraka. Ne verujem, brate, da misli Maraka. Ko je još pričao Maraka? Da, ili 200, nema teorija. Možda 500 eura, 600. A zapravo jeste, ovo je Aldin, moguće da je u markama. Ili jeste Aldin u markama? Aldin, brate. O, ne, seri! Dobio sam, ček, koliko imamo sabova? Moram ja to da vidim. A koliko imaš sabova, bre, imaš kurac. Dobio sam 6 sabova od kako live-ujem, jebote. Oh my... Yes, spread your cheeks, little bro. Imam još jedan joystick. Ja sam živ nekako i dalje. Oh my god. Aha. Imam ja PlayStation 5. Jebem ti šilo. Ja nemam PlayStation 5, ali imam kontrol. Znate ono iz filma, ono kad puknu strele, onako milion strela ide ka nekom, ono... Ka nekoj vojci, e, bukvalno sad tako osjećam. E, sad tako osjećam. Osjećam se da ću crknut. I dobar osjećam. Osjećam se da ću da ti jebem mene. Brate, ono, spreadovat će mi chicksovi, likuj, kunem ti se. Al zašto ih ovo blokira, zašto ne možete, ono... Retard iglo. Tak, gameru, stani. Gameru, palj sad ovako, imam ideju za tebe. Jebem ti život. Da.
Ulazim u game Fortnite ako pobedim. Spreader chicks, spreader chicks, spreader chicks! Lil bro, lil bro. Aaaa, maš. Pardon, sam najedra će kojim grabiti. Ali ulazim u game Fortnite tako. Aaaa, brate, kako se ovo cijenovo nije realno. Ali... Prizadne serije da nije realno. A ne da mi se, brate, čekati August jer... Ti nemoj čekati August. U Augustu je bio neki cash, zato što imam posao preko ljeta. Oho! Aha, koji posao, A, vrati, ništa, samo nosiš neke paketice s mjesta na mjesto. Dobre, respekt, ono Igore, nemoj hejtu, a druže, ono. Evo, našao sam ti grafičku za 300 dinara. 300 dinara, nice! 300 dinara. Ono prije 100 godina grafička, bro. Jel ono, jes koristili to za nas, brate? Da odu na mjesec. LC power. PC, EO, Ryzen. Ja. Standard, it's good. Brata, ja nasam ti pravo gra, vidim. MSI, Nvidia, GeForce GT. 720, 2 GB. To ne može pokrenuti samo sebe, bret. Samo sebe. Ali 5000 dinara, 5000 dinara, bret. Da. Ok, daj, nešto malo jače. Ali nemam, čak nemam ni toliko. Evo čak, i napravo nema lignit. Spread your cheeks, little bro. Tek. Ajde, nešto imamo malo jače. Za te pare bi dao, bukvalno, nekome. Idemo malo jače, tek. Stavim da. Svašta. A dobro ovo mjesto sa kiselinom, brat, ja i samo tamo bacim, idem dalje. Evo, slušaj ovo Gigabyte. Priljasim jednu, idem dalje, brat. Gigabyte, Nvidia, GeForce, GT. Sad će 8, a zajebite ljudi, streamujemo do 10, jebi. 10, 30, 2 Gigabyte. Ima da uspemo, znači neće sad idem kući. Brat. Dobro, okej. To mi treba metkova malo. Ovo, a nimo bulic! Slušam. Gledaj. Stani. Ne ovo, druži, čekaj. Jebem ti RX 580, zašto mi koliko uzme to? Kurec. Ne znam, čekaj. Imamo tu 108 testo gledala, ali ja ne znam kako da ga odglavim, jebem ga u dupe. Da ga jebem u dupe. Evo ga. Znači, Astrok. Art A5 880 Challenger OC 8 GB. Eto, ja mislim da je to fair, bret. 25.000 dinara. Jeste, kralju. Dodatno 2.000 to kupiš ono, bret. Kralju moj. Aj ti ti, bre. Prvo stići u Srbiju, bret. Brate, sedi u busi, ono, jebi ga. Naručiš kod Igora, realno. I brate, onda busom do Novog Sada, do Mađarske, brate. Mađarske, da. Šta? Igor je bilo mi dao adresu, brate, svoje kuće. Nije problem, brate, to je najmanji problem. Da. Kad dođem kod tebe... Evo, Bajić, kupim ti novi komp da ti ne krša. Ajde, brate, kupi mi novi komp. Nema, brate, ali kad dođeš nema ono, brate, mašnalo, brate, to već ono... Već ono, sijastok, brate. Ne. Imaš li za mene blanket, ili ću morat da spavim na terasi? Imam, sve imam. Mislim, spavat ću na podu, ali i daću ti jasno. Da, okej. Hoću da mi pokažeš Novi Sad, brate. Ođe. Promenada. Stavi ovo, druže. I kuću gdje je bio ovaj Albert Einstein. Oči to. Alo, slušao. Znači, Ino 3D RTX 3D, aha, šta? 3070 Twin 12 GB. Za 38.000. 12 GB, grafička za 38.000.
To je odlično, znači. Prvo ja nađem brate posao, ne? Pa ćemo onda da vidim. Pasa je? Prvo nađem pasa. Tako je, to mi treba. Vrati, ano, jedim u maline, najverovatnije zovem. Da mi se je zojeba. Hajde brad da radim kao kelner. Znate kako je tu pravilo u malinama, gimeru? Tako. Znači koliko stepeni, toliko para. Znači ako je napolju 40 stepeni, dobiješ 40 evra za taj dan. Tu bi se isplatilo mu stari rad. To bi se isplatilo? Omelje Narc Map Aberration, bret. Znači, ako je napolju 30 stepeni, 30 evra, bret. Češljeva bara, auuu, ne seri Stefana, nek su se sjeća toga. A? O, braći. Aj rekao, lik. Češljeva bara. Češljeva bara, a. Češljeva bara. Slušaj ovo. Bešljeva bara. Jebe, imate. Slušaj ovo. Brat je objavio ovaj oglas za PC da prodaje. I uskao je, znači toliko je star oglas da je na desktop, to jest na monitor se vidi Fortnite i onaj logo iz 10. sezone fazon u prvom chapteru. Dobro, kaže znači da može pokrenuti chapter 1. Ali gamer, gledaj kako igram. Ok, out fair, ok. Device, ovih pedra ima tamo. Gledaj što se naređali. Štruki. Just start it. Brate, možda bi bolje da mi je ostao na PlayStation 4-ka, brate. Kako mi je žao što sam ono prodao, brate. A za šta si to bio prodao? A? Za biciklu. Ozbiljno? Za biciklu sam to prodao. Stvarno? Pa da. Ili imaš biciklu dalje? Jel su ti ukrali? Prodaj bicikl. Brate, ošlo moj PlayStation 4 sa 1 terabajt, brate, memorije. Gledam me, gameru, gledam. A što, brate, ne odeš u pravi game, nego... Crazy Shrek. Neću u pravi game. Crazy Shrek. Crazy Hamburger. To je vezmo tamo, gameru. Jebim ti. Znaš da se susko sa njim i s njegovim sinom, brate. Jel ja si njim. Gledaj gamer, starajmo im. Kide ka. Baš. Sjeti se stream, by the way. Šta? Nije baš. Ne kažem tebi, bajići. Ajde, gde ste riperi pičkorima, man? Šalio sam se. Ja sam bio gatio. O, uuu, jebote. Bog, gledaj ovo. Evo ti, čekaj. Ali evo vezi. Uvijek. Ba. O, hit. Bagana. Bagra, glupa, vidi ih. Da se naguzili ovdje unutra. Jedan na drugog. Pa je sad ovaj trišar, gameru, gledaj. To bože. Gameru. Brate. Gameru. Gameru. 72. level, dobro. Aj, sad svi dođite lijepo ovamo. Šta je ovo? Jesam i tebe pipnuo za kurac pa me uriš jeste. Ja smanjim zvuk. Ja metkova nemam više.
Dobre, nemaš mat kovery. Animo bulec! Animo bulec, jel ovaj gamer tu, brad? Ne znam, burez. Pola ljudi se streama, nema. Dosadilo im što ja bežim stalno do ih. Jebik. Dosadilo im što... I opet se gleda neko koga ima ruke. Jebik. Al zašto se vi izađe odjednom, jebem vam mate. I gdje ovaj tu jedan isto također bio, Reaper King. Dobro, evo ga King, njega ću... Yes King, ajde pratim. Gameru. Gameru ubi. A silovali ga crnci, brate. Vidio ovo. Evo ovo najbolj streamali. Jel teško? Jeste teško, brate. A za baga mi. Ali zašto svi odjednom izađete pičkava materina? Gleo, kuj iz onog filma. Kuj iz filma, eh? Mhm. Yeah, that's sure to be popular. Just to be popular. Everybody's doing this popular up. Evo da gamer, brate. Otišao nam. Glupi su. Slažem se, brate, desnih u jednom mestu. Evo ga, brate, jes. Gamer mutiran si, je. Daš bube mi dođo. Vidio. Zabiti gamer najčešće. Kako ide? Slabo, moram brate. Moram da ih odgledam prvo. A ovi tu hvala Bogu crkavaju, svi. Tako mi treba, bre. Čuši gamer, čuši. Bar ne to tu laj. Brat. E, čuješ se na takvom sam. Oto, čuješ se, čuješ se. Znaš kako se čujem. Kako te čuješ? Ako što me rukom držim ovaj, gdje sam ključio mikrofon u kompu. Jer ga pustim, neće se raditi. Znaš šta radi, burac, da veži s gumicom, ali ozbiljno. A da, imaš da ga zalapiš, ali zaveži. Zalapiš. Evo sad radim. Čekaj. Da ću sad radit. Jebe mu mater u pitu. Prvo. Kako sad ovdje? What the fuck? Beatbox, bet. Ja
koji je ovo level, samo da imamo? 168. Nope. Okej, okay. Smo samo da proletimo na brzaka. I odmah izađu pederi. Svi ostali odmah izađu. E, lesa, hoću bi papilem. Lesa mi papilem. Everybody stream, teši papilem. Aha, ode i ovaj samac. Autoput. Bukvalno. Dobre, gotovo. Ode skroz tebe. Ode skroz, kaže. Ej, jebi ga. Uđi preko iPhone-a, gamer. U mater lip, brate. Evo ga ušte preko iPhone-a. Zajebava mikrofon. Čekaj, ili imaš dalje iPhone ili sad imaš neki Xiaomi? Ma brate, ovo je Samsung. Sad je pitan. Idemo do baze. Baterija se izbazne u telefon ljubati. Ej, ja bih. Problem. Jebem ti život. Ne, nego ne znam šta ću sad po pitanju. Vidi ovo! Slušalice. Da, moram nove naboljiti. Za tebi sve mi crkaj, jedemo. Molim? Sve ti novo treba, bre. Sad bi treba i slušalice nove. Eto. Gledaj autoput, jebim ti život. Kupi ih za ti bez tebe. I šta ću da jedem, brat, sutra? Govna, brate, govna. I šta onda, brat? Sutra i govna, brat. Idemo sad do baze, moram da naprimetko. Ja ću uvijek jednom metru punkti za maloljetnik. To je bilo super. Sad za maloljetnik. Moram si imitovat malo. Sad moramo i mentalno se pripremimo i, brate, fizički. Mentalno, psihički, fizički. Trebamo napraviti pun kurac metkova. I moram da ponesem tag bow jer hoću na explosions da rade. Možda da ponesem grenade launcher. Ne znam sa čime mogu da odbacim dinosauruse. Možda da žrtvujem Reaper Kinga svog. A ne znam sad koliko je to bezbedno. Ljudi, šta kažete, jel biste da žrtvujem Reaper Kinga? Pošto on ima onaj knockback sa repom. Kontam da bi to radilo na Reaperima. Da ih odbacim malo. Glider. I ne možeš to da staviš na... No.
jedem kokice. Opa, prijatno. Al brate, šta kažeš, da žrtvujem Reapera? Da oslobodim ove, a? Ne znaš. Dobro. Slušaj, ajde ovaj stream. Refreshaj možda. Malo ti kasnije, mislim. Brod, bar ima 20.000 health-a. Ako ništa druga. Bože. Moram ostavit ću skin ovdje. Kasnije ću ga uzet. Kad već idem... da ga ubijem skoro, brate. Onda ću ga ostavit ovdje. Jebi ga. Ovo ide ovdje. Gas bag ćemo... lepo ovaj da... uništimo. Reaper gland. Sadaš možemo tech force field, dobro. Ovo meso od Rockwella. I fora to je to. I shield moram da popravim. Daj ti meni još shieldova, sve ćemo mi ovo ponijet. Jebe mi se, brate. E sad, vrijeme za pravljenje ovih čuda, kako se zovu. Metkova. Al dobro, imamo tek replikator, tako da će se brzo napraviti. Kaže, emo. Simple. Dobro, mogu dosta puno, imam puno gunpowdera. Dotle ćemo ovo ostavit. Nisam to i shield, taj mi nazad. Gas ide ovdje. Gde si Floriane? Simple, evo ga, gledaj sad. 200 ovih shotgun metkova. Imao sam i ovaj compound bow. Jebi ga sad. Ali napravit ćemo i ovog. Još 200. I to je to od metkova, da li trebamo možda da repairujemo? O, before-a mogu. Ali nećemo još. A, pumparicu zato sigurno ću. Shotgun repair. I poneću i shardova malo. Jer ima da ponese mi explosive bow. Iz gasa. Bow. Jel to to? Trebalo bi. Shield moramo da popravimo da. To sam malkice zaboravio, ljudi zaboravio, sam shield popravio, znači. Jesi se porodio? Ma brate, jesam, pa mi je umro Reaper, jer je skočio onu kiselinu. Pa valjda si bio tad, ne? Kad sam crko 20 puta još. Tako da moramo ići nazad, inače. Shield, koliko košta? Jebem ti materi. Shield, jer imam ja toliko silika prlsa. Imam. Da li vredi trošit, ma... koga jebe, daj mi samo. Narkotici mi ne trebaju. I daj mi shotgun. I metkove za njega. I daj mi simple
metko je za long neck. Ovo isključi, repetiraj pušku. Koliko ti fali do 3k suba? A valjda vidiš, 250 subova mi fali. Ajde, vidimo se, Aldine. Nisam, mučio sam se tamo pola sata, brate, ne znam ni da li si vidio ono. Spavnovalo se 10 Reaper Queen, ima opet 180 level, a svi su se u jednoj tački su se svi spavnovali. Bukvalno, i ne možeš ih odglaviti. Probam jednu po jednu, onda ih izvučim, ali ne može, brate, neće ono, one su tamo. Tamo se trpaju u bulju, brate. Šta sam sad teo? Ostavit ću ovo meso. Spinosaurus. Ima još, jel ta on živi. Dobro, ajmo. Quantum, to je to. Vidim samo šta još ima da eksploziv sranja. Ne. Joj, alo Bajiću, koji si bovu uzeo, jel ona je 300 plus, jeste, taj sam uzeo. Idemo sad nazad. Sačekaj samo sekundić. Ima ja tamo da postavim jedan bunk bed. Pošto ostalo mi fora još jedan bed i to je to. Nema više pa moram da ostavim još njih. Ostavit ću jedan bunk bed i to je to. Ako imam, ako ne, napravit ću. I izgleda da nemam. Da, dobro, ajmo da pravimo. Ovo da bacimo, zapravo stavit ću ovdje u chemistry. Jel nije već pri ruci. Bunk bed, tu ima metala malo, daćiš mi to. Bunk bed, šta mi fali? Polimer, naravno da mi polimer fali. Evo ga. Nemoj biti blizu Reapera kad ga pucaš jer tu ima veliki splash damage. Znam. Ubija. Testirao sam. Idem samo još sipat vode da imamo. Da ne moram kasnije izlazit. Evo. Jesi crko kad si testirao. A radio sam misiju, sad ne mogu da se setim da li sam bio crko, ali nije se veselo. Zapravo jeste, uspio sam misiju da rešim. Ali puklo ono u mene, brate, ostalo mi malo felta. Koliko je... Uf, nemam blage, buraz. Ja da znam koliko mi je ovaj pištolj diva. Ovaj phase, fora 712. Kad je ono puta 20. Sad ću da vam jebem mater svima tamo. Oho. Da vidimo šta ćemo tu u dropu da dobijem. Onu veliku lampu koju možeš staviti na pod. Ovo? Jel na ovo misliš? Ne. Ovo? Ne znam na šta misliš, brate, ali sad se neću vraćati do baze, idem samo ovo da odradim. Jer je onako... Neće mi ništa pomoć. Jer su se ovi na jedno mjesto zaglavili. Morat ću da uradim Dino Vipe jer ima previše životinja, previše se spavnovalo. Sad ćeš da vidiš. Nije normalno, ima autoput životinja. Idu oni pederi kako se zovu, summoneri. Jedan za drugim idu, sad ćeš da vidiš. Vozić, brate, napravili. Lamp post, aha. Eca da ga pravim. Pavim. Idem unutra samo da riješim. Kreni se samo.
Landuj. Spremni? Jesmo, ovo govno da ostavim. Tu to, evo. Ajde! Ja sam zaboravio, jel i moj, kako se zove, ovaj Reaper King ima kao 10% resistensa. Ili to samo ovi wild imaju. Evo, gledaj brate, autoput životinja. Gledao, oni redom idu tu. Gle koliko ih je, gledao, vidi. Vidi ovo sve, vidi. Nemam FPS-a brate. Ovo strašno. E, mutagen, to mi reci. To ćemo odmah da skupimo, boli mi ušte da crknem. Da ga probam skupit. Viš to iskaču na mene, s nebesa, brate. Okej, okay, uspeli smo. Beži kurac. Ajde! Gde si Boži dare? Ima svaki. Aha, ima svaki, dobro. O, još mutagena, to mi reci, bajo moj. A, sad moramo da begamo. Ojde! Ok, sad smo mirni ovde. Evo je. Dobili smo dva mutagena. Vidi, imam za raw prime meat. Za spoiled meat. Dobro, koga je? Da, šta bi si uhvatio novu? Nisam, brate. Saš da vidiš šta se desilo. Sad samo gledaj, posmatraj, brate. Čekaj. Flame, metal, explosive. Valjda će da radi. Isti video ovo? Kako mi izkalkulisao, brate? Ko je ovo level? Šta me puca? Velonosauro odakve. A to ovaj spavnovani Velonosauro. Boli mi je kurec. Ajmo svi lepo u kiselinu, dođite vamo. Realno ovo su dobro napravili kiselina, namjerno su to napravili, ja vam garantujem. Koji si level 18, dobro. Ok, vi sad ovdje crkavajte. Te si lepotane. Alfa Reaper King. Ozbiljno mogu da spavnaju. Ujebote. Ne seri. E to još nisam znao. E sad, gle Božo šta je s ovima. I ti. Balkanče, vrate, gle. Ajde. Gle. 25 njih u jednoj lopti. Lop pomaže i šta? Kurac pomaže. Naravno da me moralo hitovati. Ajao. Da ćete 20 vas još da dođe, molim vas, please. Toj bube. Jeste. 8 pro. 8 pro. Sa 5 crnaca i jednom belkinjom. Da, samo što u ovom slučaju sam ja belkinja, vrati. Ne znam da li da rizikujem mog Reaper Kinga. Aj, koliko vas je još, ej. Momak. Alo, momak, sipaj da pročistim vokal. Morat ću da probam jebi ga sa mojim Reaperom. Brzo dok nema nijednog ovog samonera glupog. Ajmo.
Jel ovo radi? To bože, radi, kuj sam ja bog. Ja sam bog, sad ću da umrem. Zapravo neću, imam jump. Ja sam bog. Ja sam zapravo bog. Samo beži brate, što dalje možeš. Fuck. Malo sam se ljudi zaglavio, znate. Al samo malo. Ništa strašno, brate. Terajte su kurac. Sad ću ja vama to da uradim isto. To. Nice. To bože, beži sad u kurac. Beži! Ala, nemoj kod samonera, nemoj kod samonera, joj. Jebi ga, moram ljudi. Aj, terajte su kurac svi vi bre. Dovolim Reapera. Završen za bežanje, brate. Samo slow on. Jebote, kako ovako sporo? A ne, zato što je težak. A zbog mene je težak. I jesam pametan. Dobre, pobegli smo ljudi, pobegli smo. Vi stvarno ima onako mali, ima veliki resistance Reaper. To je veoma great. Joj bože. Okupile se oko muškarca. Joj, uspeli smo da ih odglovimo par. Konta morat ću još. I moramo ove stvari neke da ostavim. Sad ćemo da vidimo kako ćemo to da rešimo. Moram sad da im samo koje sam ja to odglavio, ove Reaperove. 180 level, negde tamo. Ili i dalje zaglavljen. Zašto? Morali ste. Kako ja da ubijem ove, jel ti znaš nekako čoveče? Balkanče. Kurac. Da li me i dalje jurite? Ajde bre! Ko je ovo level? Taman se sad zakopao. Izađi i ti nemoj da me pucaš. Mogu ja da vidim ko je level? Reaper Queen, molim te igrice. Moraju ove bube glupe da me napadaju. 108. Samo što jednom da vidim koji je ovaj level bio, pošto se ne sjećam. Možda neki veliki pa ovdje. Vrat se malo nazad. Jeste, vidi ja sam pogodio. Kuj sam ja bog, ajde dođi vamo. Allah. Nemoj da padneš u kiselinu. Ne u kiselinu, okreni se. Okreni se. Pada u kiselinu, znao sam. Ako ubiješ sve što prizovu, ala gluposti. Ne, 180 level, jebim ti sunce. Vas treba jebati tupe. Tu toliko Reapera ima ovdje. Bože. Ne, znao sam. Skontao sam kako da se odbavim inače kad uđem u kiselinu. A to je da spamujem space, mislim to sam pre znao. Kao pre ja danas otkrio. Ne, ovo nije normalno, ovo nije normalno. Pa to su svi ovi došli ovdje. Ja nemam reći. Bukvalno kuku.
ne može drugačije ovo opisat. Jel ima još ovdje na sredini ovih? Živima boga mi. 66. 24. Ne trebam pucat. Moram i ovu dvim koji je level. 160, ne trebam i 168. A to je onaj 180 tamo dole pao ili šta? Brate, ima 4 ovdje njih. 66, 72, 24, ko je... I tu je još jedan 180. Dobre. Je, 168, okej. Okay. Bože. Znači ima 2 180, brate, prisutno. Sezona parenja. Treba sam tako nazvat stream, brate, bukvalno. Sad me je spasio summoner od ovog pedera, Reaper Queen. Opet velonosaur neki. Boži. E, a još 25 vas da dođe ovdje, razumeš? Ali kad kažem 25, stvarno ima ih toliko. Da li me ovaj summon ri dalje, Juri? Kako vi vidite gdje sam ja? Ali možda zbog očiju rokalo bih. Ima smisla je. Arš. Ajde odjebite. Evo gdje su se još njih spavnovali. Ali zašto? Ne treba mi više. Igri se još njih spavnuje. Da vidim samo koji ste level barem onda. Opet 168 level i 18. Ne treba. Možete ići nazad. Odakle ste i došli. Allah. Ja da zaplačem. Majke mi. Ima ih 500 tamo dole još. Uf. 180 level. Čekaj, dobro to znamo već, ali... Ne seri da je odglavljen. Jel moguće da si se odglavio? Jesi! Aj prati me ljubavi moja! Dođi vamo! Dođi vamo! Ajde! Samo prati! To! To dušo! Jebote već! O! Oh! To bože! Uspjeli smo ljudi! Konačno! Brate, Gark je ogroman je. Very big. Very the biggest. Ajde, tu izađi lepo. Dođi, tati. Unutra. Kavez. Znam ja ljudi kako trazite sa ženama. Eto. To je to. Možda krene. Tan tan tan. Taman. Ajmo light peta da vadimo. Koliko mi ovaj... Dobro, još imam.
What the fuck? Ne, glow tail. Mora glow tail da bude glow tail retardirani. Neće on da bude na pasiv po normali, brate. Ne, ostavite me ljudi, molim vas, ej. Ajde. Manite me se. Koliko životinja, ej. Nikad više vamo neće doći, samo kad budem išao na boss fight. Majke mi. Ovog tamujem više nikad ne dolazim ovde. Zapravo morat ću da farmujem mutagene. Ej, benti sunce. Še... Gle gluposti, video. Druže, čim me bude zatrudnela, ima je ubijem, unemam se. Toko su me već iznervirali ovi. Ali, glupa igrica, ja ne mogu. Uši me bole od slušalica. To sam skonto ljudi. Ne znam, narasle mi uši, jebi ga, pa sad više ne stanu slušalice, kurac. Ili ne znam šta je. Prije sam mogu po 12 sati ono da sedim u stolicu, da streamujem, eeej. Onda nismo loši ni danas, dosta smo puno streamovali. Who's up for a bit of exploring? Your mom, daj mi. G'day, survivor. Prš. Thanks, mate. Ovo baci, ne treba mi. Gde ovaj pedar u Goltail ima ovdje nešto, video sam, svetla će, evo ga. 60 i... I 24. Kako bi bilo da vi meni popušite malo kurac, a? Jebem vam mater. Bajću kada bolje razmišlja to sve nalazi u Rockwellovom telu. Da, brate! To sam ja skonto. Mi smo unutar njega, burez. A ovaj peder da vidimo. Treba mi neki veliki level sa velikim rangeom. Kako volim kad se spavne unutar teksture, joj, nema bolje gasića ljudi, onako odradi vas na mafiju, znaš. Tu sam vidio još jednog, da svetli malo, ali isključuje svetlo, jer zna da ja dolazim. Di si majku li ti? Ili ovaj podzemni? Daj ti meni samo ovaj. E, eno ga, vidio sam ga, dobro. Razbit ću nešto, dajte mi! Još dvoje ovde, da vidimo sad. Ja ne mogu vrem. Polako mi se primakni. 156, e to mi neš dirati, jebem ti sunce, daj mi. E, dođe vam, idi na pasiv, molim te. O bože, aj, vidimo se. Jok, što mi skočio na glavu. Jebro, nije mi dobro. Joj. Znači sad biti problem. Što mi je... Riperkin se verovatno zabola u zemlju. Kad ćemo morati da je odgovorimo. Opali me. Uvo. Hehe. Humoristik. Joj bože. Koliko ljudi dugo streamujemo već? Jedno... 3 sata, a? Ceo dan, brate.
Wow. Jel imaš mutagena? Ne spavnovali jebote. Goj. 5 FPS-a. Boga mi. Kad bolje radim sve raspusti, samo veliki raspust od škole. Skoro... Ne. Ba da, vrate. I onda opet ideš. Ni tad nisi slobodan. Možda razmišljaš kako ćeš ići u školu opet. Gledaj ovo. Vi meni recite malo normalno. Zašto mi ovaj radi čovjek? Isključi se, brate. Brati sve do sada svijetlo. Kako se ni umorio. Račman. Nemam, brate, pojma. No, Račman ne znam gdje. Šalim se, brat moj. Pa pitaj ga, jebem ga. Aj, si ti sad od glavi odavde. Ili sad unutra? Aha, napolje. Dobro, otvorit ćemo gate. Isključaj barat. Ej, ej, isključaj barat. Isključaj barat. Isključaj barat. To bože. Sada, ako me pukne Steam, ima da se onese Steam, ima da padnem, brate, i crknem. I... Moj lightpad također. Aj smiri se! Vrata zatvorite se, molim vas. Nemoj da izađeš, vrati se unutra. Otvori se sad. Te znam je otvori se. Ajde na ovu stranu, možeš, upadaj. Reaper Queen, ajde. Jesam ja to nekako brutalno zaglavio, čekaj. Moramo se malo ljudi healovat. Bože. Dobro. Šta sad dalje mogu da uzmem? Daj ti meni ovo. Nah. Fuck you. Dobro. E što nema onaj debuff jebem li ga u dupe? Evo ga, ali može i ona mene, boga ne. Da li mi je to govno udarilo skroz dakle? Zabiješko, pravo muško, bukvalno brate, tamanom do zdola, gledaj. Gdje je nestalo sad ovo? Aha. Tetura mala. Boga mi. Dosta. Edžujem je, braćo! Da ovo crveno svetlo ovako sad. Isključi light peta, molim te. Dobro. Moramo ljudi light peta da sklonimo, ne želim da ga stvarno izgubim. Dosta sam ih, brati, izgubio. Ne rizuje. Gdje si mala, da li bi mi dala? Vidi, stvarno nema. Gdje si mala je najstav da li kušalo, stvarno. Gdje si? Hej. Ode ljubavi. Ljubavi mali. Ko gebe? Ajde sad, spavnuj se, jebem ti sunce. Gdje si?
mi fali da si disponovala, kunem vam se. Nije umrla. Ne može. Kontam da je ovdje negdje. U podu, brate mi. Gdje li je? Stvarno moram cijelu zamku da pokupim. Ajme mi reci još da se disponovala, bit ću srećan onako. Da napravim samo jedan boks, brate. Got some hexagons you're keen to spend? Cheers, survivor. Mene igrice baš volite jebe, kako sam ja skonto. No joke. Da se to čuje, nemojte mi sad napast. Isključi aparate. Hello. Burazim bro. Tvarno nema. Čekaj. Ko je sad vas pozvao da mi dođete, da me smarate? Mi vas da ubijem. Ove ne može kao da se ubiju ili šta, vrate? Disponovala se, jebi ga! Čistači rokala, pa mogu i meni da malo da ga čiste, ako me razumete. Da mi ga malo operu, druže. Ovo da moliše, boli me kurac. Jel mi opet krešovali igrice, samo mi to reci. Jeste. Gdje me vrati onda barem gdje je živa bila ova kurva. Ja ljudi ne znam. Ja ću majke ti poludi. Majke ti. Majke mi. Ne znam. Ne znam više šta pričam, brate. Prso sam već. Ovo nije normalno. Možete vrati nazad gdje je živa. Nadam se. Stvarno se nadam. Onako iskreno se nadam. Jer ako ne, brate, jebi ga, moram one da odglavim zaglavljenje. Kontaš. Bruc, gdje si Bruc, jebote. Napila se i umrla. Šta se napila, Burez? Pretardirana i umrla od... Od, brate, neseckanih nokti, ono. Slučajno se ugušila, brate. Ovo na 40, super. Stavit ću na 30 jer me Libot skura, brate. Libot spizda, brate. Play single player.
Jeste, znaš. Sad ću sam sebi super chat, brate, da pošljem, znači. To brać, spamujte ove, tapkajte, znaš. E sad, trenutak istine. Oh, ne seri. Hello beautiful. Evo ga, 180 level je tu. E sad, ko je to 180 level? Evo ga, ne seri. To, ljudi, vratilo nas je. To, bože, prvi put da mi je dobro došao crash. Prvi put u životu. Majkim. Gdje si ti sad zabavio? Aj, u baziliska, a? Šalio sam se. Ajde, dođi vamo. Dodge. Dodge. Nice. Araneo, beži u kurac. To. Padni dole. Nice. Tu. Bravo. Aj sad vamo. To, bože! Bože, dođi vamo, bre. Ne bude li mi sad igrica opet kenjala, bit će onda sve u redu, znate. Ali ja puno tražim. Opet se zaglavi ovako pored. U dupe da ga jedim. Daj mi sve ove poušne, sve ću da popijem. Koliko mu damage dilam ovako? Slabo. Gde si, Stefane? Gamerove mobe su pomogle. Ali hoću tu da je zaglavi, znači ne zanima me. Kurac ju zaglavi kad ona sama u sebi zaglavila, brate. What the fuck? Aha. Dačekaj sekundica mala. Petura mala. Evo, ona je stari. Dobro. Nice. Pištolj. Sad ja ako njega sklonim, onda shield. Dobro. To mi ne radi sad pet, jesi prazan, brate. Fuck. Pogledaj sam se, aj upadaj samo unutra, molim te, na sekundu upadim samo. To baš, e sad. A to isto volim! Odradi me na majmuna, to! Dobro, boli me ovo, samo nek me ubije, onda me ubi već, ako si me ne svestila. Da se respawnujem odmah. Znam da imam peta u krajopodu. Ne, neće, sad će me kotaoca držat, brate. Još mislim da mi je pet na attack my target. Sada ako dođe i umre, biće zanimljivo, boga mi. Hoćemo li, momak? Nope, neće ona mene da dira. Oh. Pa može. Ja sam ceo dan potrošio na ovo. Je, živote.
Nije sutrašnji video, e. Božidare, rekao sam u ponedeljak. Sutra još nedelja. Sutra izlazi video, ljudi, otkrivamo. Otkrivamo šta smo mi to kupili. Čekaj, danas je subota. Da, dobro. Sutra otkrivamo, uglavnom u 11, svi mi dođite. Šta smo mi to kupili, tako je. Imam čuču čala sad, brate. E, ima još igrica, ali ne znam, ono, ne vrem da su brzo snimali. Brate, Valorant, to niko ne gleda. To od onih igri što igram. Imam ono Ancestors, The Humankind Odyssey, ono s majmunima. Ja tu igru skorom prešu igricu. Mislim, skorom sam kao sve mutacije odradio. Ne mutacije. Gdje su mutacije? Nisu mutacije, bre, ove... Ove... Kako se zove? E, evolucije! Da. E, eno mi ga lovo kill, još je živ na seriji. Pasiv samo, hvala. Lelovo, to. Živiš, živiš! Živim ja, boga mi. Neće mene ova kurva. Fortnite Rocket, Fortnite nemoj mi spominjat. Neće ni Robloxa više bit, bre. Ok, sad, ne znam što da radim, realno. Ajmo sad, da nastavimo. Kako mi si dalje penje torpor? Jedi ovo buraz, buranije. Ja ovo zovem buranije. Eh, da popijemo i vode. Mobile, he, možda, možda, ne znam, vidjet ćemo, ljudi, vidjet ćemo. Hoćeš prestati da te žene jebe i gurnuti joj ga do... Šta? Šta pričaš ti, brati? I dobro. Evo, treba pomoć. Opa! Dobro je. Dobro, sad ćemo da uključimo light. Light show. Dobro je. A nije mi bezbedno ovdje bit kako god da ga okreneš, brate. I onda moram da jumpujem. Ma znam zapravo šta ću. Još jednom gricni. Dođem, udarim. Jebi ga, moram ovako, polako. Sad sam stisnuo ovo, daj mi. To bože. E, ajmo sad. Sad je vrijeme, ljudi. Sad ili nikad, ali bukvalno. Smir se. Omak, devojka. Bože, pomozi. Evo ga, 500 health-a. Dalje od ovog ne može, ljudi. Ok, sad. Vreme. Ovo ide, čao ste. Čao ste. Bam. Ajde, upadaj. I ti ideš, čao ste, boga mi, neš me ti zabavati. Ni slučajno. Uff, ajde, ajde, molim te sad, lijepo, lepotane. Sad se kuva ručak, bukvalno. Sad ćemo, ljudi, da kukujemo. Sad ćemo da kuvamo.
Ej, vataj me. Tu sam. Tu sam. Ajde. Ko bilo? Da bude dobro seme. A sad si našla, a? Evo ga, ajde sad, vataj me. Jao, nisi na dobrom mestu, joj. Ne možeš odatle. Ojebem ti sunce. Dajte meni ovo da obučem. Malo još dodatnog armora ne škodi. Ovo, dobar mu je durability, još nije nijednom udarila. Uvati me, molim te. Molim te, please. To. To bože. To. Nema veze. Čekaj. Ako se ne varam. Ima i dalje da imam mladunče, jel tako? Molim te, please. I dalje imam. To mi reci, bri. Imaćemo 180 level. To je max levela će imamo. Yes, king. To kralju. To bože, idemo ljudi, dobro je seme. Ene seme je prava stvar za mene. Ajmo, dođite vam, koga ima ovdje? Moram za XP malo. Manti se možda, a? Ujebemo majku, ne to da se desi. Sada me stvarno nervirate. Moram da uzmem brzo ovog pedera jednog. To. Evo ga, mislim da smo već maks. Jesmo maks, malo tako, 75 levela. To će biti 200... Ne znam koji, boli me ovo. Daj ti meni cheatin. Da se okrenemo. Još da ubijemo ove. Dušmane, brate. Balkanče bio je savršen, red pirednuć, beš je uvubio. Ajmo sad. To sada bude dobro, je. NSM je prava stvar za mene. Brzo samo da uzmem, dobro to nećemo sad. Reaper Glendir, imam kod sebe, nema, boli me ovo. Moramo sad malo da selvidžujemo ovog. Ima sebi da napravim. Manji prostor. Da ovaj ne može da pobegne, Peder. To je to. Jaj. To mi reci. To ćemo zatvoriti ako nema potrebe da zatvorimo. Evo ga, ljudi! To mi reci. Taći. Tetura mala. Gle mi stomak! Gle sad, evo ga. Beži odmah. Hoće da me ubije, cigan mali. Moram ga klemat što pre mogu. Beži. Moram sam ga klemat ljudi što pre zbog toga što... Moramo i da ga imprintujemo. Moramo imati savršen imprint, jer ne, ako ne bude, ne budemo li imali, pa neko ću da zakoljem. Idemo zapravo do baze, da budemo bezbedni. Samo ćemo prvo da vidimo šta prvi kaže. Jel mu to ljubičasto gore, ladno? Dobre boje. Realno.
GG. Šta želiš? Brzo mi reci. Molim te nešto jednostavno. To bože. Da će da ide... Dobro, neće. Ne moramo još. Dok ne bude tražio nešto zahtevno, ne ideš nigde. I ovaj behavior disable wandering, to također mora da se uradi. Samo da im da se zaglavio možda, jer ako se zaglavio bit će problem, nećemo i da hoda. Dobre, nije zaglavljen. Nice. Aaaa, vidi ga što ljubi čast gore. Nisi loš, nisi loš. Kad probije tech armor, bukvalno burez. Aj sad mi daj opet nešto jednostavno, please. Šta traži? Cooked prime fish mi dobro nemamo. Idemo prvo do baze, jer stvarno ne želim da rizikujem. Opet mi nešto izbaci džabe samo ono. I ga vedi iz krevapode. Idemo, idemo, idemo pravo do Haver skifa i do baze. Ovo ćemo u bazi odraditi. Ujebem ti život. Ćao! Aaaa! Ne mogu da verim, konačno, joj, lepote. Ova ide na boss, ljudi. Na boss fight. Ajmo, idemo. Male female track, aj sad ćemo da vidimo. 181, 255. On, Reaper King. Jebem te u dupe. A si me zajebo. Naravno da je male kad je King jebote. Sulfur. Ne treba nam. Joj, uspjeli smo. Hvala kurcu. E sad imamo i za sljedeću misiju Reapera. Samo ću armor morat nafarmat, sad ću to da, i to da farmam. Dobro. Ču morat još jednu epizodu da snimim, ili neću. Da, ljudi, da li da izbacim sutra isto ark, posle podne, nakon što izbacim ovaj video. Da treba da izađe. Ovaj, unboxing. Reaper Queen jač. Pa zato što im se može. Kako hoćeš, fora neću. Zbog toga što sranjem internet tamo u kući. I ovaj video će možda izaći oko podneva jer... Kurac će mu trebati jer je dugačak. Odmah ću morat staviti da se uploade, try to land. Nice. Evo ga ovdje, ali prije toga na brzaka ćemo samo otić. Po sve ovo što možemo da mu damo. Može da traži kibble, može da traži ovo, jerky, može da traži... Ko je ovo? Cooked meat, jel tako običan? Jeste. Može da traži ovo. Simple, basic i extraordinary kibble imamo. Dobro, on se nalazi, evo ga ovaj, osmi. Moram samo nekde da nađem gdje ravno. Ako treba da trčimo, da trčimo, brate.
Prime i Jerky, zašto si to morao da tražiš? Samo to nemam ti to tražio. Ne bude li uspio imprint? Ubiću ga. Majke mi, nekog ću da ubim. Idemo odmah da smanjim brzo ovaj. Deca što se rađaju. Ovo je na 5000. Nešto se hrađaju nego hrađaju. Nego je baby mature speed. Na 30 ću da stavim. Uf, gluposti. Da, kraj sickness neću. Sad sam i mislio na njega. Na experimental gigu naravno da ću ići. Dobro, moram sad to sačekat. Idemo dotle da ostavim iteme. Da se sve ovo zamenilo. Ovdje treba voda da ide. Metkovi su ovdje, čekaj. Ovako. Kraopodovi, ovdje ide ovaj solim. Glowtaila ćemo staviti u krao fridge. Mi više neće trebati. Mutagen. I ovo ćemo ostaviti. Da, trebamo da ostavimo. Da popravimo helmet, sad ćemo mi to. Ni ne mogu, sjajno, polimer. Idem tamo da popravim, ne mrzim ovdje. Vamo pa tamo, pa vamo pa tamo, samo se šećkam, brate, džabim. Helmet. Hvala. Spyglass. Dobro. E, sad smo spremni. Možemo ga. Ne bude li ni sad, ali nešto normalno. Walk with you, može, prati me. Dođi, ajde. Nemoj samo u vodu da padneš. Naravno. Šta je sad dobijem? 20. 53. Ajoj. Ja neću uspjet da ga mačurujem. Ja ladno neću uspjet. Zašto sad dobija 20? Hoće gubit? Ma neće li. Šta se ja pitam, će li gubit gigu? Gigu Reapera. Ne može ljudi, neću imat max imprintovanog, ja ne mogu da verujem.
Aj, morat ću opet ići. Ali neću sad ići, boli me kurac. Iskreno, boli me kurac. Ako baš mi puca nešto. Igrica je debilna i to je to, brate. Ništa, vidimo se ljudi. Ne mogu više da se nerviram. U sljedećem klipu, streamu, ne znam ni ja. Uživajte mi ono. I laku noć. Pozdrav. 5K, pa ako stavim 5K, brate, lik će se odmah ovaj printovat. Dupe da ga jebem. Ali aj probat ću, sačekaj, ajde. 60 sekundi, šta je to? Ne stavit na 5K, koliko bi morao da stavim? Trebao bi 70 da stavim, bukti. Ne. 50 je za 33%, 78%. Ja trebam da dobijem još 47%, nekom logikom. Morao bi dići, brate, na 100. A ne znam ni koliko mu fali do maturationa. Probat ćemo, jebi ga. Voli me, kurac. Daj, ajde. Trpite se, ljudi, još 2 minute. Dok se iznerviram još malo jače. Imamo ga 90, da ne bude baš 100. Biće 90 dovoljno, sigurno. Daće mi preko 50 imprinta, znači... Sigurno. Samo da traži kadl, jer to mogu odmah da mu dam. Možete i to, ajde, mogu, nadam se. Joj, opanke. Koji sajk. Možete i to, ko te brate mislim, pi to. Ok, znači sad trebam da imam brze prste. Gde su mi sve silne bobice nestale, imao sam tonu još kod sebe. Evo ga. Okej. Okay. Sad, ili si peder, ili si muškarac pravi. To! Muškarčina moja! Yes, ljudi! Ko je rekao da dignem? Di? Jel postoji nešto osim moda da ti dam, buraz? Da vidimo actions, sad čekaj da vidimo. Nema, neće da mi se pojavi. Sad mi Kenja internet. O, jebem ti sunce. Slučaj, kad budem opet delio modove, ti me podsjeti da si mi pomogao na streamu. I klipuj ovaj deo. I onda kad budem delio modove, dobijaš ga, brate. Ako ne bude drugih kandidata, razumeš? Tako da... Zapamti, buras. I dobili smo prelepe boje. Joj, lepote. Vidi ovo. Plav dole, takvog smo imali i onog na Aberrationu. Još ima ljubičasto ovo gore. Roze, šta je već, jebem li ga u dupe. O, lepota. Ništa, sad stvarno ljudi endujemo stream. Goodbye. Vidimo se. Nego što meni ne radi chat, jer tu niko ništa ne piše ili nema. Dobro. Čujemo se ljudi, pozdrav.